Aha, refresh, aha, dobro, dobro, dobro. Fresh, refresh. Krenulo, već. Ju, Bože, su mi nešto, nešto mi je kad prema. Što me nešto sramota. Znaš, kao, kao prvi klip, ono kad, se, kad sam snimao, pa pogledao, pa video sebe, pa rekao, jebote, Mario, na šta ti ličiš, pa zvao Kevu. Rekao, mama, tata, rekao, šta ste vi radili sa mnom? Priznite mi, da, priznite da ste se drugirali kad ste me pravili, razumeš? I ono, su rekli da. Rekao su, nismo sine, bre. Mislim, lažu, mislim, dužno polodica. Poštovanje. Ono. Ej, ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u bunker. Nadam se da se, da se ovaj, vidimo. Moram da proverim, pošto nešto u zadnje vreme ima nekih tehničkih problema. Ovaj, mikrofon čas ne radi. Služba. Službe iz celog sveta. Koliko sam čuo, kineska služba najviše cilja ovaj podcast. Neće, pošto se ja zalažem za nezavisni Tajvan, oni konstantno buše, konstantno burgijaju. Javite da li se čujemo, da li je zvuk ok, da li ne pucka. Naravno, članovima samog podcasta i kanala pozdrav, možete i vi da se učlanite, ko se učlani, njega više volim, šta da radim, tough love, jebi ga. I ja vas volim. Eto, voli vas, Save vas voli. I Aleksandar, Saša Janković, večerašnji Jovičić, gostu. Jovičić. Ja namjerno sam rekao. Znam. Zato što danas smatram, gledam Sašu Jankovića, jednog od najvećih prevaranata u srpskoj politici, i rekao sad ću, rekao da... Da ga zovem Janković. Ne, moram Janković, ali naravno ne, taj čovjek je zajebao naš narod, ti si Sale Jovičić, jedan od najjačih, ali tako, digital marketing stručnjaka, pionir. Hvala lepo, ako tako pionir, kažeš. Pionir, doma, aj kažemo srpskih, ne znam kako idu ti stranci, kako oni rade, ali pionir u digitalnom marketingu, slušajte dobro, investitor, ali tako, real estate, to jest, ali tako, nekretnine. Pametni zgrada, tako je. Još mnogo toga, ali pre svega, slobodan čovjek. Što znači da možeš da budeš uspešan, a da možeš da budeš slobodan. Ćao, brate. Prihvatam. Jel može? Može, sve može. I oboj, nas dvojica, imamo zajedničkog prijatelja, to je Gunter Fachlinger. Za vas koji pratite Twitter, imamo mi našeg prijatelja koji nas je spojio u nesreći zajedno. U nesreći. Nesreći koju on želi da nas provede. Sljedeći. On je nesreća, rekao sam. U nesreći, znači... Zvao si ga. Ne, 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 zvao si ga. Zvao si ga. Inače, ne znam, ako ne znate ko je Gunter Fachlinger, u prethodnom podcastu sam o tome pričao, mislim. To je lik koji je Austrijanac, konjušar, znači on je klasičan, koji hejtuje našu zemlju, naš narod, želi da unizi, naš narod ponizi i na Twitteru je i konstantno nas pljuje. I onda su se tu skupili normalni ljudi iz naše zemlje, neko poput, da kažemo, Saleta, Saše, koji je, ono, da kažemo, njemu odgovorio u par navrata, ne u par navrata, Boga mi si ga ti rešio. Boga mi, malo više. I ti, onaj, kako zove iz Banja Luke? Siniša Pepić. Siniša, gospodin, ne. Čovjek, pozdrav za Sinišu. Pozdrav, evo. Upoznao sam ga, imao sam priliku da ga upoznam pre dva dana, zvao sam ga na kafu. To je legenda od čovjeka koji je bukvalno imao istu misao kao i mi, svi kao u fazonu, aj dokle više. A dokle više da neko priča nama o šta ćemo mi da radimo sa našom decom koje je prošlo kroz pakao, ovaj život izmučen, i onda pojavi se plaćeni taj konjušar, koji stvarno možda i nije konjušar čovjek, ali je debilan u svakom pogledu, jest. U našoj zemlji razvuče zastave mržnje protiv naše zemlje i onda se poziva na neku... Na neku ravnopravnost, na neku pravnost, na neku klasika, moralnu, neku klasika priču, što je indikacija da opet je liberalna demokrata, a mi ih mnogo ne volimo, niti oni nas. I onda prosto ljudi kao što su Siniša i Jačim i mnogi drugi na Twitteru, postoji i naša mera. Evo, dotle su stigli, dotle smo svi izdržali da ne bude više kao nekulturni Srbi, prljavi Srbi, bezobrazni Srbi, međutim ono što se desilo je gnev. Sa razlogom. Kako može bilo koji čovjek, bilo gde na svetu, da dođe i da priča o našoj mrtvoj deci, šta mi treba da radimo u sećanje naše mrtve dece? Mi nismo otišli u Albaniju, razvukli srpsku zastavu i rekli treba da radite vi sa vašom mrtvom. Mislim, to je svakome psihopatska priča. Iako smo ušli odmah na temu, ali to nas je spojilo. I zadnje dve nedelje videli ste vi koji ste na Twitteru, na Instagramu, na Facebooku, TikToku, prosto postoji bes koji je
izašao. Do te mere gde sada mi smo sad ispali opet bezobrazni, nekulturni, krivi. A ljudima je dosta više. Ovo nije 99. godina. Mi ne moramo da slušamo više ove priče protiv nas. A da ne možemo da reagujemo. E, i to je sada, Bogu hvala, i Elon Musku i svim ostalima koji su nam malo pustili slobode da imamo svoje ja. A zašto ne bi imali? Šta je naše pravo manje nego neki plaćeni lobista koji dođe u našu zemlju, ispljuje sve, prođe nekažnjen, dokazavši da je stvarno sloboda govora u Srbiji velika, izaći iz zemlje i onda opet pljuje. Pa čekaj bre, pa ko smo mi, imamo li mi svoj stav, imamo li... I dokle više nepoštovanje bre naše dece žive i mrtve? Zbog čega? Da, bilo je ratova, bilo je masakra, bilo je... Ali dokle neko prstom oku u Srbiji, a Srbi da sede? I mislim da je Gunter u stvari, i to je Siniša rekao isto na Twitteru, rekao je, on je uradio jednu stvar, ujedinio je sve Srbe koji su digitalno povezani gde god da smo na svetu. A mi to znamo da budemo jaki. Pa! Kad hoćemo, ono tipa UNESCO, no Kosovo, UNESCO i tu, znamo mi da izbacimo hashtag koji će biti na vrhu Twittera kad hoćemo. Sad. Pa mislim da je problem što je do sada bilo samo hashtag. Sada je već buđenje svesti. Da, ovo je već i akcija, malo vidio sam da se fotkaju ljudi ispred njegove zgrade. I ja ne osuđujem ni ovako ni onako. Kao što je on imao pravo da reaguje kako on misli da treba da priča o našoj deci, o našim, kakvim god spomenicima, značajnostima, to je naše u našoj zemlji. Nismo to uradili u Nemačkoj, nismo to uradili u drugim zemljama. To smo uradili za naš narod, za našu veću pamet. Znači, to je naše nešto što mora da se poštuje. Kogod dođe, ti kad si bio u Izraelu, ti si morao ispoštovati. Ne moraš, ali ideš u zatvore, tako. Ma mora na proveru da idem, ba to moram. Ili barem da malo kažu, ajde sad, ajde ti, čeka Mario, provera. Lokam, da. Ko si ti, ko si ti, baba, deda. A plaćeni lobisti koji mogu da haraju našom zemljom, otvoreno, i onda kao kukaju što smo mi njima uskratili šta? Pravo da pljuju našu zemlju, da ponižavaju, dok su tu, kad nisu tu, i da apsolutno niko ne reaguje, niko nije besan i sad kao jadan ja. I ono zadnje dvenja je jedan veliki apsurd koji smo se svi mi u digitalnoj Srbiji povezali i rekli bi dosta više i dokle više da mi moramo da ćutimo. Zbog čega? Da li strahuješ od FBI-a? Da, svaki dan. Šta je rekao ovaj Albanac, rekao je danas u Twitteru, rekao je, ja sam pozvao FBI. Jer i on je pozvao i Guter, je da Pepića pozvao. Dobro, Pepić je, zaslužuje FBI, Pepiću, sram da te bude Buraziru, stiže ti FBI u Banja Luku sutra, pošto nemaju ništa drugo da rade po svetu. Zamisli ti koji to moraš da budeš mentalni sklop, da ti zoveš putem Twittera FBI da reaguje. Znači, čekaj, si video da ga je policija iz Beča blokirala? LPDVN je blokirao Guntera. Previše ih je, da, menšovao. Ono su rekli ljudi, ono, šta je pravo, mislim, ono, dosta više. I mislim, postoje dve mantre, da ćutimo i da ignorišemo budalo da bi nestao. Ali takve budale ne nestaju jer primaju pare od evropskih fondova, od lobista ovih, onih država, ne znam, ne mogu da tvrdim od koga. Međutim, čovjek piše lepo da je on registrovan NGO lobista, proalbanski. Ok, to ti je posao, sve to stoji. Međutim, postoji proalbanski lobi, a postoji antisrpski lobi. I tu udaramo tu granicu gde nećemo da dopuni, nikome nismo dopustili. Imaš, pričali smo ti na tu temu, 2008. godine kada se Kosovo odcepilo od Srbije, TZV, imao si opciju, dijaspora je ili ćutala ili vrištala. Moja dijaspora u Arizoni, u Njurku, zastave, sveštenici, megafoni, ludilo, haos smo napravili, tako, u dva grada, i u Arizoni, i u Phoenixu, i u Njujorku. A ima si u Jacksonu, Kaliforniji, gde je tajac. San Diego, Kalifornija, tajac. Niko ništa nije reagovao, znaš. I sada kada ubrzamo te neke procese gde mi koji smo dosta više ćutanja, zašto bi mi sad nekom Gunteru ćutali koji bukvalno uzime i govore smo mi smradovi, da smo mi najgoriji, da smo mi protiv Evrope, da će on nama da pokloni metro... Da. Za uzvrat tome da mi skinemo pokojne Milice spomenik. Spomenik. I da stavimo Madeline Albright. I da mi stavimo zamisli Madeline Albright sotonu jednu. A dobro, Oli, izvini sad, si pomislio možda da je on samo provokator kojem mi sad radimo marketing?
mi njemu, da, da to je, i to je Siniša, mislim, ne samo Siniša, ali mnogi na Twitteru koji me prate, i ja vas pratim, hvala vam. Svi su ukazali to da u stvari što više mi reagujemo, to njemu više hype diže. On opravdava, ja njega ne pratim, on mi iskače na... On opravdava u stvari svoju platu. Kao što su i pre njega bili, postoji jedan isto bot, neki drugi ovaj albanski lobby, neki botovi, ne znam šta. Znači, ima strukture organizacije koje prosto žive na tome da mi njih hajpujemo. Međutim, a šta da, da ćutimo? Ne, ali znam, slažem se. Dobro, ali kad smo čutali, nismo dobro prošli. Jel tako? Pričali smo tu temu pre, nego što ste svi vi uključili da reče svima. Ovaj, znaš, naš problem je što mi nemamo lobby. Mi nemamo 150 miliona dolara, evra, čega na računu i koje onda plasira prosrpske priče u Izraelu, u Čile, u Brazilu, u Rusiji, u Indiji, u Americi, u Kanadi. Mi nemamo prosrpski lobby. Mi smo digitalni lobby ostali. I neko je danas na nekom sastanku, nebitnom kojem, veoma bitno, meni sastanku, ulazim i upoznajem se sa tim čovjekom i kaže dobar dan opozicija. Znaš, u fazonu digitalna opozicija ono što nam je preostalo danas. Pa, jel to to? Jel to jedini način da imamo neki ja? Jer mediji nas mrze danas dan. Mislim, nas više danas mrze nego što smo mrzeli 90. godine, kad smo bili stvarno svaki Srbin sa Ić je bio najgori zlikovac gde god, a pogotovo u SAD-u. I onda, mislim da ako ćutimo, zvuči kao sjajno, ne damo njemu za promociju i drugima kao, ne samo njemu, ali ako ćutimo, šta to znači? Da li to znači, da li i jedan Srbin postavio nešto prosrpsko, a da nije neko iz Kosova nešto anti rekao. I tako da sam ja više za kavgu. Ja sam više za bitku. Znaš, imam i ja, i pazi, svako ima svoje strpljenje. Ti kao pojedinac, i ja kao pojedinac i mi kao narod. Znaš, sve, za sve postoji granica. Naravno. Znaš, neko će da ti neka budala nebitna uvrediti, ćeš da iskuliraš, da ćeš budala da svađaš. Ali kad ovako već dođe, onda je tu granica pređena i tu mora da se reaguje. Prosto opravdano je to što se reagovalo i što se reaguje, to što se on tripuje da njemu neko preti po tim telefonskim pozivima, pa bi mislio da ga Vučić zvao, pa okači onaj screenshot, video si one, kao screenshot, zvao me Vučić, neko stavio sliku samo Vučića, nije ga zvao, naravno, Bože, zamisli, lik je bolestan. Mislim, pogledaš grimase na YouTube. Zvao si ga ti u program. Večera sam ga zvao formalno i rekao, zovemo, to je bilo pre 8 sati, zovemo te večeras u 20 časova. Zovemo te Mario live u podcastu. I on odgovorio. Ajde, Discord. On je moj inicijalni Twitter ugasio što je prijavljivao moj poziv na Discord. Kao sam njegov kao harassment. Ono. Ja sam 120.000 patrioci izgubio koje sam gradio 15 godina na Twitteru zbog Guntera. Dobro, Bogu hvala, 7300. Međutim, pojenta je čovjeka pozivano na Discord. Hoću da čujem bre uživo. Hoću da vidi mene, tebe, da čuje mene, da ga pitam 5 pitanja. Jer do sada svaki panel na kojem on sedi nema nikakve konverzacije. No. On priča da treba da Albanija ovo, ono, poštujem, ok, super. Metro u Prištini. Može 3 metra, sjajno, mislim Prištini Srbiji, ali može 3 metra, nije problem. Međutim, ajde da te pitam ja par pitanja. Ajde vratimo kad onda kreće ono oko masakr X. I ja ubacim naravno podatke zvanično je to lažna meštaljka, dokazi, bla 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 bla. Istorijski dokazi u Belgiji, u Holandiji, istraživači iz Nemačke, Kanade, i to se onda obriše i ja se blokiram. I onda opet dolazi nešto što smo uradili, gde nismo uradili, i opet se blokira, i opet se moji podaci koji su zvanični na svetu, i onda dođeš u neki moment gde se to poklopi sa ovom drugom, za našu, ne diraj mi decu, mi ne diramo ničiju decu, ja barem nisam video, ako si psihopata diraš decu. I onda ti kao zvanični registrovani lobista u Austriji i Albaniji, registrovani u Albaniji, ti onda dolaziš, počeš da pričaš šta ćemo mi da radimo za našu decu ili nećemo. Pogotovo vezano za najveće tragedije u našoj istoriji. Na šta ja mislim? Ja mislim ono što je najveći problem, ono što najviše meni onako, onako zagori mi u grudima, jeste što on priča ono što oni misle. Da. On je samo glasnogovornik Ursule von der Pfizer, ove Lajen. Čuješ šta ona kaže, znači, i 3 dana kasnije stiže... Stiže iz njegovih usta. Isto to, kao treba da dođe metro, evo, vi skinite... Znači, on priča ono što govore oni u Briselu o nama u zatvorenim zidovima. U zatvorenom prostoru. Pa mislim, ja se toga plašim. Nažalost, odnosno srećno, to je njegov posao. Naravno da je
da provokacija je broj jedan način da na sebi dokaže da je u pravu. Međutim, i tu postoje granice. Što više, najveći lobisti koji su najgore pričali o nama, i Holbrook, i Clintonovi, i Biden, naravno 98. 9. godine, mi te snimke imamo danas na YouTube-u, je tako? To su bili plaćeni lobisti. Ova organizacija, ovaj pak, ovo, znači, to su sve bili plaćenici, nije to bilo slučajno da su oni kao odlučili, pa sad ćemo mi, nego je transakcija nekog lobija, nečega zamenja. Gledajte i Balkan Connection i filmove koji vode od 98. 9. i nadalje. Ne samo za Kosovo, ne pričamo opet za Kosovo i Albaniju, pričamo generalno i vraćamo se na ovu temu. Ko brani naš interes u Vašingtonu? Ti znaš ko brani naš interes u Vašingtonu? Ja! Moje grupacije, moje organizacije. A ja sam morao ja. Kako imam ja veze sa politikom? Sad imam sve veze sa politikom. To sa publiku koja ne zna, Saša je... Ti s koliko godina si otišao u Ameriku? 12. Sa 12 godina u Ameriku, znači tamo si stasao školu, završio, školovao se i kao što smo rekli na početku, da kažemo, bio, osetio si tih 90. godina šta će da se desi u tom, u toj eri marketinga i tehnologije i... Pa nije bilo nekog izbora, pošto jedina inovativnost, mislim, jedina inovativnost je bila, internet je bio, tako, i onda prosto ti si okružen tim novim stvarima, jer ipak američko tržište je bilo negde tu primarno. I onda kao klinac gledaš šta to znači napraviti website, šta je internet. I onda učili smo u začeću svega toga kroz to. I s druge strane, kad si slepac i nemaš šta drugo da uživaš u životu, lakše ti da upijaš neke stvari kada si, što kaže, ono, u getu i dete koje odrasta bez ičega. I onda prosto upijaš što više jer je sve to besplatno, razumiješ? Da. Biblioteke i knjige i učenje. I onda postaje ono, dobro, sad sam više nije samo do edukacije, nego gladan sam. Kako da preživim, nemam papire, čekam državu, nemam državu, jugoslovenski pasoš ne postoji, daj, ka šta predajem, kome predajem, ko sam ja, šta sam ja. I onda taj redosled dovodi te tačke gde sam se ubacio u internet svet davne 95. godine i sećam napravio imperiju na internetu od autodelova, famozni plavi lampica koji nećemo da pričamo opet. Međutim, to je tako je se počeo 95. Tako da sa 16 godina sam osnovao svoju prvu firmu i... Eto, ostalo je. Možemo da kažemo da si ti, da kažemo, iskusio taj famozni američki san? Pa tada je opstanak bio san. I onda prosto, daš, da, to je bio san meni, mojoj familiji je bio opstanak jedini san. Kao daj, očekat ćemo da živimo. Znači, i kad moraš. Pa mislim, to je, pa nemaš pomoći, ne postojiš, nemaš socijalni broj, nemaš registraciju, dozvolu, nemaš ništa, ne postojiš, znači nemate, kao državljeni neke države koje ne postoje, odnosno nije nekom, i ti si prosto sam na svome. Međutim, postoje onaj drugi element gde Srbi, ubice, Srbi, i to tako 92. treća, četvrta, peta, še, i prvi 10 godina u SAD-u, ti čuješ koliko su tvoji ljudi najgori, najteži, masakri, ubice i sve ostalo. I onda imaš dualni taj put gde inspiracija, sad je ovo opstanak, sad ću da im je mater da pokažem šta je Srbi. I onda kreće inat koji se budi, i korak po korak kažeš, pa može da se im bude i doktor, i direktor, i vlasnik firme, inovator, pionir, i digitalac, i IT-evac. I ako si došao sa 12 godina, znaš, naši čekaju treća generacija da nešto uredi. U većini slučaja, da. Moje iskustvo je veoma specifično bilo. Otac, sine, jedan radim tri posla, imaš školu, imaš sportove tvoje, radi ako možeš da radiš bilo koji posao, i tako je bilo. Naglasio sam to za SAD, jer je mnogo bitno, pored SAD-a, što ti kada si u Sjedinjenim Američkim Državama živiš u slobodnoj državi, ali možemo kažemo da je Florida slobodna država? Ja bih rekao da je slobodnija država. Mislim, nisam ni znao koliko je sloboda dok se nije desila situacija sa ovim falsifikovanim stvarima zvanim šta god je prošlo. Sa COVID-om? Da. To sad može da se priča. Jesme da se kaže. Da tebe ne blokiraju. Otišla Vojcicki ova sa YouTube-a. Da, oni su otpustili ono anti... A došao neki Indijac, kaže kao ja ću biti još gori. Ali dok Indijac, algoritam na srpski... Njega ću malo karija i brate, sve okej. Biće se u redu. Thank you, kamage. Thank you, izvolite malo karija, dajmo je samo da ste gladni u Srbiji. Slobodna država. Pa ja bih rekao da je transformacija Floride počela negde tamo 2014-15. godine i onda prosto za njih 3,5 godine dokazalo se po nekim principima, parametrima kvaliteta kao najkvalitetnija država za život. Prosto
postoje dve Amerike. I mnogo je teško da objasnim nekome ko nikad nije živeo u Americi da postoje dve Amerike, dve vrste Amerikanaca, dve grupacije veoma jasno definisane, dva načina života, dva mindseta, kompletno odvojeno. I onda što si duže tamo, odnosno što više si upućen, ne samo u žvaku i svakodnevni posao, nego u politiku, u neke iza kulisa priče koje nisam bio privilegovan sa 25 godina. Ali sad su 44 stvari koje radim, koje sam uključen, video sam šta je stvarnost iza tih podela. I onda mi je teško kad dođem kući, kad sam sa Srbinom kažem, Srbine, postoje dve Amerike i dve vrste Amerikanaca. Oni koji nas vole i podržavaju i oni koji nas mrze i žele da nestanemo. I to je činjenično stanje. Naravno, postoje u ta dva subseta veliki broj ljudi koji ne znaju gde smo, ni gde smo, ni na mapi, ni ko smo, ni šta smo, čuli su nešto kroz medije. Pa šta, znamo mi svi gde se nalazi Kentucky. Ne znamo ni mi. Pa ne znam, ko ne zna. Ja znam. Pa ti znaš, ali ne znam. Ovde ljudi, znaš, mi smo govorili, Amerikanci nemaju pojma gde je Srbija. Pa gde je Seattle? Da. Ne znamo. Mnogi. Mislim da kažem, mnogi ne znaju ko je. Da, slažem se. Znaš, ono, ali nekako, nije to mana, jebi ga. Zadnjih par godina, baš od početka COVID-a, isplivalo je to da imamo podršku u Americi. Da se jasno grupacija jedna pokazala da postoji način da sarađujemo da nama bude bolje. I sad svi ono kao, Amerikanci, Kenovi, ovo ono. Međutim, kad ti proživiš jednu konverzaciju s tim ljudima koji kažu, ljudi, evo radimo to, aktualno radimo da vam poboljšamo život, malo menja percepciju. I sada ja nisam ono kao, Amerika, doja. Međutim, mnogo sam shvatio da stvari koje nisam znao kao mlađi, postoje velike razlike u percepciji šta je Amerika. Danas vidimo da Joe Biden, demokrate, liberali, leftisti, apsolutno mrze Srbiju, ne žele da Srbija bukvalno, samo da nestanemo, da ne budemo više problem, to je nama, mislim da je svakom jasno, to nije generalizacija. I onda gledamo ovu našu stranu, kad kažem našu stranu, pričamo o mojoj strani, tamo gde sam aktivan član borbe i bitke sa desnice, odnosno desne strane, i kažemo zašto ti ljudi dolaze u Srbiju, donose rešenja, financije, fondove, daj da aktiviraju, da što financiraju naše crkve, naše škole, naše edukacije srpske u tim državama gde nisu levičarski orijentisani. I onda, teško je, žao mi je što moram da opet ponavljam ljudima puno puta da postoje dve te Amerike, međutim, mislim da negde u istoriji biće upisano ko je bio na kojoj strani. Najgori su oni što sede u sredini. A to smo videli u doba korone, pičali smo na tu temu, kako su neki prošli u doba COVID-a, znaš, koji su sedeli u sredini i, nažalost, su mnogo loše prošli. I onda, barem kad su jasno definisane te leve i desne strane, barem je onda jasno ti s kim imaš posla. I kad se vratimo u našeg prijatelja Guntera, na kraju krajeva, on radi svoj posao koji je istakao da mu je posao, znači da znamo da mrzi Srbe, i onda kažeš, pa da li je bolje da mi znamo da takvi ljudi verbalno otvoreno govore protiv nas, pa znamo ko nam dolazi u kuću, iako naša država struktura ne reaguje, ali barem znamo ko nam je neprijatelj. Zar nije to, zvuči glupo, bolje nego da ne znamo ko radi iza naših leđa. Ja se više plašim ovih što rade o našim životima iza leđa. A znam koliko ljudi radi o našem dobrobitu. I zašto? I onda mi je teško da ignorišem činjenično stanje da ipak postoji dve strane koje, dve strane koje nas podržavaju, odnosno jedna strana koja podržava druga koja teži ka našom izumiranju što pre. Jedan, pazi, da se ne zezamo, DeSantis, ali tako, Ron DeSantis, guverner Floride, se istakao samo zbog toga što je, najviše zbog toga što je bio kontra COVID histerije. Da. U zadnje dve i bio godine. Je odlučan pre svega. Naravno, bio je, nije samo govorio, ali on iz Floride, je li tako, i Rand Paul iz Kentucky, on iz Kentucky. Iz Kentucky, tako da. Je. I njegov otac, je li tako, čuveni Ron Paul. Znači, ali DeSantis je došao do momenta gde može da bude predsjednički kandidat samo zato što je imao suprotan stav. Ali Ron se nije kandidovao, samo da znaš. Ne, Ron ne, ali DeSantis isto Ron nije. DeSantis. Da, ovaj Ron, Paul, je li tako? Ovaj Rand Paul. Sean Paul, nije Sean Paul. Ne, kako se zove Čale? Rand Paul, naravno. Rand Paul, je li tako? Da. A Čale njegov? Šalim se. Ron Paul.
Ron Paul, jeste. On, brate. Bravo, Staričić. I imamo, ovaj DeSantis Arona. On se istakao samo najviše zbog toga. Znači, koliko je to bilo bitno? Ali istakao se u tome što je rekao, ovo ne dolazi u obzir, otvarite, mislim, Florida je zatvorena 22. marta, dva dana posle mog rođendana, i otvorena 15. avgusta. Pazi taj period u Americi gde je New York, to je bilo 2020. godine, pet sada već 3 godine, gdje ti gledaš New York, liberalne, te levičarske države, Kalifornija, Washington, Oregon, to je bilo zatvoreno do 22. godine. Ti nisi mogao da uđeš u kancelarije pojedine, ti si morao držati distancu u nekim državama danas dan. I onda, kad pogledaš da je ipak uradio pravu stvar, zato što je bio odlučan, e sad, sreća naša, mi koji smo na Floridi, srećom, to je naš homestead. Zamisli ovi bednici koji su u drugih 210 od 320 miliona koji su u tim državama gde su bili zaključani, izgubili poslove, živote, totalno preorijentisani, znaš. Mnogi su se preselili sa severa na jug. Pa eto, gledamo, pratimo non-stop neke podatke zbog, baš zbog migracije, pogotovo Srba, migracije Srbe u Americi. Mi gledamo da najveći broj influksa na Floridi je New York, Boston, odnosno Boston, Massachusetts, država New York, New Jersey i Kalifornija. I to se sad zna da najveći gubitak je u tim državama gde su najgori bili zakoni u ime COVID-a, u ime protekcije moje, tvoje babe, strine, tetke. Da, klasika, to svugde bilo, svugde se to prepisivalo. Ono na što ciljam jeste tema koju si ti spomenuo, tačnije spomenuo si dve Amerike. Posmatrači iz Srbije, odavde, isto kao i ja, pratimo, da kažemo, te neke slobodne medije u Americi, ono Zero Hedge, Breitbart, lupom Gateway Pandit i to. I već neko vreme se osjeća, i nije pogrešno kad neko kaže da tamo smrdi na građanski rat. Da. Jer ono što se tamo dešava, kao da već to jeste. Mislim, kogod je bio u SAD-u, može tačno da vam kaže zašto je razlika kad sletiš u Houston, Texas i provedeš 5 dana i kad odeš u San Francisco. Mogu da vam kažu da su to dva apsolutno drugačija sveta. Niti imaju ništa, sem toga što je na engleskom natpisi i neke te strukture koje su univerzalne, to su ipak 50 republika plus Guam, plus Puerto Rico, plus teritorije. I svaka država je svoja država, ne samo republika, država kao zasebna i ima svako svoje pravo. Međutim, ono što se izdvojilo je te socioekonomske polise, pristup porezima, sloboda govora, sloboda nošenja pištolja, što je veoma bitna, sloboda odbrane svog života, familije, odbrane edukacije, negacija tih nekih CRT programa, common core matematike, stvari koje su prosto nenormalne, ali prihvaćene u tim državama. I onda, kogod nije bio u SAD-u, to preporučujem da odu i samo da vide samo tu bipolarnu priču. Jer apsolutno to su kompletno, e sad, ako odete u Louisianu i West Virginiju, neće biti mnogo razlike, zato što iako je jedan demokratska, druga republikanska, nažalost to su ljudi koji su stvarno u ekonomskim problemima, što bi rekli ljudi baš ono dno dna ekonomski. Ali tamo je Dominion radio. Ali kako znamo, oni je Dominion radio svoje. Šta su radili na Senjaku, kamoli, ostavili su ono oluju iza njih. Da, to ćemo tega pričamo. Međutim, kada odeš u siromaštvo, gde god da si na svetu, nema neke socioekonomske razlike. Za nas, za Srbe, jasno je definisano ko su nam prijatelji u Americi, ko su nam neprijatelji. I onda samo želimo to da prikažemo, neki od nas koji se bore za neku tu naš glas, srpski glas u dijaspori, odnosno u Americi, pokušavamo da ukažemo na to da ipak postoje dva pristupa. Da li smo mi primarni ili nismo u tim diskusijima, to je nije do nas, to je do njih. Ali taj lobbying što pričamo ti i ja već pola sata o tome, taj pristup srpstva, srpskog lobija, čak i počevši od jednog Twittera, jednog TikToka, Instagrama, koji je više nego potrebno da postoji ta digitalna vojska kao prvi glas Srbije, pre PR-a, pre plasmana, pre lepote, community neki, znači nešto što nas održava kao buffer zona koja reaguje kada se plaćeni lobista, kogod da se zvao, dakle god da je, kaže jednu reč protiv naše dece, odnosno protiv Srba. I pogotovo kada je to toliko bolno, da je čak i nepoštovanje mrtvih se unosi u... E, onda trebamo pet puta veću armiju i pet puta jaču svest da ipak smo mi na prednjoj liniji. Ne očekujem predsjednika države da reaguje, ne očekujem DB države da reaguje. Mi koji smo u tom digitalnom svetu, treba prvi da budemo buffer i da reagujemo odmah, a da znamo kako da reagujemo.
E sad, to je moje mišljenje generalno, ali to ne pričamo samo reakcije, reaktivno. I to je problem. U Americi postoji ona druga stvar zvana proaktivnost. Šta radimo da ukažemo na lepotu? Ko je brend ambasador Srbije u Americi? Dobro, Novak Đoković, Bogu hvala. Ajmo dalje. Ko zastupa Srbiju u Americi? Marko Đurić. Ne mora koji čovjek. U dužno poštovanje. Ambasador. Izvinjavam se, ambasador. Pa, dobro, ovo samo znao odred. Ali ne znam čovjeka, imamo... znam starog ambasadora, gospodina Matkovića, koji da. Znam što je uradio za Srbiju u njegovom, ali ne znam... Imamo kamionđije. Imamo, kako nemamo. Pozdrav... Imamo kamionđije, oni negde, da kažeš, negde, oni više zastupaju od... Pozdrav za Izzy Miles iz Chicago. Ne, nema. Nekada je bilo Jokić možda, eto. Da, Jokić, u tom znači, nekom sportskom, ali... Da, ali, dobro, ali sem sportskog, šta imamo mi u kojoj brend ambasador Srbije u Americi? A moje mišljenje je da je svaka osoba koja kaže, halo bre, Srbija nije to nego je ovo, to je ambasador. I šta više, do te tačke da sam ja popizdeo pre par godina i prosto moja partnerka u naše dve organizacije koja mi je uvela u celu priču, koja je rekla, ajde da uformišemo stvarno grupacije koje će biti na frontlinu, digitalnom frontlinu, ali i fizičkom frontlinu, da počnemo da se uniformišemo nekako kao jedan neki glas Srbije. Ma šta god da je, ali da je glas Srbije gde mi imamo neki princip da stojimo uz nešto, da imamo afinitet ka nečemu. Da nismo više prazna grupa od 1, 2, 3, 5, koliko god da nas ima Srba u Americi. Pričamo o Americi, ali i Kanada, ali... I onda počinje transformacija gde niko nije postojao. Prvo se lancira Serbs for Trump i to postaje naš mega projekat, je tako, koja sa 250.000 bukvalno dnevnih vizita, klikova, ludila, mozga. Onda lanciramo naš prvi organizacioni pack, odnosno način da prikupimo Serbian American Voter Alliance Sava pack, koji je politički komitet gde se skupljaju ideje koga mi želimo da plasiramo. I u prvoj rundi Trumpovoj, gde je on pobedio, mi smo bili niko i ništa. Već do druge runde kad smo stili, kad je on izgubio, mi smo imali enorman broj pratioca koji su shvatile, postoji srpska mantra. I to niko nije definisao za nas, nego želja naša da imamo naš glas, da nismo fly, šta više, čak smo postavili to pre par dana i to je fenomenalno odrađeno. Znači, mi nismo flyover ljudi. Ima nas milion u Americi, dva, ne znamo jer niko neće se, znaš ono, prva, druga, pa sad, znaš, treću generaciju. Pa ko zastupa naše interese? Nisam znao od gospodina Đurića, poštovanje njemu, siguran sam da radi dobar posao. Da, odlično. Međutim, ja, evo, pripučujem za gospodina, izvinjam. Odličan posao radi, pa naravno. Odličan sam da pripučuješ za njega. Nažalost, ali... da, tako je, naš, i onda kažem, dobro, ali ja koji mogu da odjebem i ambasadora, i direktora, i CEO-a, i političara, i guvernera, i naš, imam pravo, dajem sebi da u ime mog naroda kažem, alo bre, pa nije Srbi, nisu Srbi u Americi, niko ništa, a tek Srbi u matici. Od Republike Srpske do Mainland Srbije, Kosovo u Srbiji, naravno. Znači, ni kao narodi, pa nismo mi nikom ništa. Naši doprinosi su enormni u Srbiji. I u Americi. I na svetu. I onda dokle bre da ćutimo više, dokle da ne isteknemo to. I opet, uz dužno poštovanje svim pionirima, i Đokoviću, i Jokiću, i sportistima, sve to stoji. Međutim, to nije dovoljno. To je jedan identitet vezan za jednu osobu. A nas nema milion, nas ima 6, 7, 10, 12 miliona na svetu, kako da nas ima, i imamo doprinose koji nešto znače. A naš glas znači nešto. Šta nas sprečava? Šta nas sprečava da mi imamo našeg Woody Allena, naš lobby u Hollywoodu? Šta nas sprečava da imamo uopšte naš lobby? Espevan. Da. Pare. A do para se dolazi s logom. A mi je baš i nemamo puno. Pa, dobro ide, mislim, vidiš, super nam ide. Gde su par? Zadnji lobby koji je postao u Americi je ugašen 2005. godine kada je onaj sveštenik uzeo 23 miliona sa računa i nestao u Čile, Argentinu, Južnu Ameriku. Je tako? Mi smo plaćali, donirali milione, 23 miliona dolara je, opet, ovo nije, ja nisam bio tu, nisam bio u tim računima. Priča Međutim, se. Kažu tako je. Istoričari da su Srbi u Americi 23 miliona dolara izgubili u svrhu lobija. I pre godinu dana čak i tu kuću koju je lobby nekad imao, ta Chicago House. E sad, možda sam ja ludi glup. Međutim, ja bih rekao da postoji mnogi veliki broj Srba koji su uspešni i u Americi i u Srbiji. Šta je 23 miliona za korporaciju X. Neću da imenujem imena. Iz Srbije pričamo. Korporacije koje je srpska korporacija koja pravi 500 miliona. Nema puno, ali ima, je li tako?
šta, zašto ne odvojiti 25 miliona, reći ovo je sada naš prosrpski interest. Zaboravi samo politiku, pogledaj celokupnu priču i ko će da vodi tu priču. I onda kreće. Ko može, čije su interesi, s kim sarađuje, i onda kreće srpska priča. A ono što znamo o drugim organizacijama, narodima u Americi, oni imaju donatorsko veče, oni rezuju 1,5 milijuna dolara za jevrejsku decu u Jerusalimu. Srbi se skupe, najveći gala događaj u nekom tamo gradu, neću opet da spominjem specifično, i ispadu minus 75.000 dolara, a sve najbogatiji Srbi na toj večeri i jedu, i krkaju, i klopaju. I kad pitaš zašto nemamo lobi, vraćamo se na onu staru srpsku boljku. Pare. Okej, imamo pare. Ajde, skupimo pare. A šta sad? Ko će raspodeli? Pa ja znam bolje, ti znaš bolje, Strina znam bolje, Čika Mila iz Pičkovca. Znači, i kreće ona stara, složna srpska priča. Mm. I onda kad kažeš, a šta ako radimo sve to bez para? A šta ako ja i moji 324 Twitter followera možemo radimo više za državu i za naš narod nego 10 miliona? Za, kako možemo uradimo? Nemamo 10 miliona, nemamo Čika Mileta bogatog, nemamo iz Pičkovca, ali imamo šta? Glas, brzinu, know-how, reach, konektovani smo, znamo da postoji način da mi reagujemo brže, da nijedna para ne može, i onda odatle se rodila ideja i za Serbs for Trump, i za Sava Pak, i neki ti glasove koji ipak idu u našu korist sa dve strane. Čekaj, ali Trump priča srpski? Mislim da ne priča srpski, nisam čuo čoveka. Definitivno priča srpski, ipak kod kuće priča sa baronom srpski jezik. I baron odgovara srpskom. Slovenački ne znam, stvarno ne znam. Vrlo tu zna nešto, ali kapiram da... Pa ne znam, ali, ne, ali međusobno baron priča čovjek, dečko srpski, ne već veliki čovjek, je li tako? Pa zašto biće srpski, ne razumem. I zašto mi to nismo iskoristili? Ali imali smo šancu. Imali smo. Znaš koliko je Srba glasalo za demokrate i gospodina Bajdena? Ne znaš koliko je? Ne znam, postoji... Nešto ono 0,2, 0,3. Čega bre 0,2? Posto. Čega bre 0,2? U Americi? U Americi. Od srpsko-američkog glasačkog tela 23% je glasalo za Bajdena. U jebote, pa li to moguće? Pa čiji su to unuci, čoveče? Pa čekaj, ali kad ti pa... Ko su im džedovi bili? Moram popijem malo rakiju. Kako rakiju je doneo, brat? Pozdrav za vas. Pre svega, da svi imam kod kuće. Gledaj, ovo, stara pesma, znači ovo. Znači, može tenisi, i ne znam kome navukao, hvala. Tenisi može da se slika. Je. Ovo je da, fenomenalno. Tenisi može da se slika. Da. I onda, da se vratimo na temu, znači, šta nam onda ostaje? Znači, onda moramo da se borimo da iskoristimo što više prijateljstva imamo, da iskoristimo to u pozitivi i da se angažujemo da budemo što bolji domaćini i ovde i tamo. I opet, kad pričam o Americi, znam da to je moje iskustvo, znam, ali imam iskustva najboljih prijatelja iz Ciriha, iz Beča, iz Hanovera. Znači, imam Srbe po cijelom svetu, iz Australije, gde dobijam inpute da isto tako nešto doživljavaju i tamo, gde imaju njihovim zemljama naše prijatelje, odnosno prijateljski nastrojene strane, i antagonistički nastrojene protivnike. I onda nije to samo u SAD-u. Da, kapiram. Pa i to je to. Kapiram. E sad, vraćamo se na temu. Šta dalje? Šta dalje raditi? Ako nemamo resurse, nemamo lobi, imamo ambasadora, radi svoj posao, super, stoji. Ono što ostaje, vraćamo se na onu temu, da digitalni vojnici ove države, odnosno ovog naroda, su najbitniji resursi koje imamo. I onda neko je morao barem da prinese 2% bliže, nas ostali 77% koji nismo glasali za Bajdena u Americi. Spomenuli smo Trumpa. Najnovija vijest, je li tako, od jutro, od sinoć je da je, tako, optužen, podignute optužnice protiv njega. Tako je, da. Svi realisti sveta biznisa, show biznisa su rekli da je ovo usluga Trumpu, da će on od ovoga da profitira. Besplatan marketing. Tako je, ali ja sad ne znam, i kao predstavljaju ga kao žrtvu, razumeš što ide po defaultu, da, da. Ali ja sam u strahu da ova duboka strana ima i dalji plan. A znaćemo utorak, je tako? Mislim, ako stave lisice i prvi put u istoriji bude stvarno bivši predsjednik, ne postoji bivši, da se razumemo, ne postoji bivši predsjednik Amerike, to postoji u našem govoru. Predsjednik je doživotan predsjednik u Americi. Znači, nema veze što je završio mandat, međutim, on je za ovaj predsjednik. On je dalje predsjednik. Postoji ex-president, to može u kolokvijalno.
kada je predsjednik prvi put u istoriji koji je sve radio da bude bolje u državi. Kažem sve, nisam lud. Znam da u svakoj politici postoje te neke stvari koje nisu ni tebi dobre, ni meni dobre. Dobro, da. Ma međutim, sentiment ljudi koji žive ovdje u Srbiji i tamo je da nam je Trump prijatelj. I jeste, dokazao je željom i voljom da ne da na Srbe. Nije dopustio da nas bate dalje. E sad, znam i drugu stranu, šta jeste radio protiv nas da bi dobio bodove tih država u našem okruženju. I to ti je politika, nikad ne postoji 100% ti fair play. A s tim si neotvoren. Ali, znali smo na čemu smo. I znali smo da u tom momentu kada je bilo do Kosova, da hoće da reši to. Oni, naravno, moj dragi prijatelj Richard Grenell, koji imam privilegiju da budem prijatelj, da čujem takve inpute od takvog diplomate, i pričamo o tome koliko je impact tog momenta bio. Znači, ovo je bila sprdnja oko klupice i ovo. To ne, ljudi ne znaju koji je to haos u Washingtonu. Kogod je bio u DC-u zna da je to i sekunde u sekundu. Ili kogod ovdje radi u politici zna da je bukvalno, to nije urađeno da ponizi naše predsjednika, šta god bi mislili, to je bilo bukvalno ad hoc moment, se nešto završi, tada je to bio taj moment. A neko se angažovao za nas. Ne neko, nego predsjednik Trump se angažovao za nas. I Richard Grenell koji je doslovno ginuo za nas. I koji danas dan dolazi, posećuje Srbiju i naravno radi dobrobit da očisti stvari koje su ostale. I sad, ne mora bude idealno, ali to je prvi korak ka našoj nekom spasu, ka nekom koji nadi da nismo zaboravljeni do kraja i pregaženi. A tamo gde nas ima toliki broj i toliko zastupljeni, bukvalno 2 miliona. Mislim, niko u stvari ne zna koliko ima Srba, jer Srbi neće da kažu da su Srbi. Prvo, druga stvar, koliko ih ima, koliko ih ja znam, koji ne smiju da kažu da su Srbi, reći da ih vrate deportuju. Izvijam se, poštujem, naravno, da. Ali koliko nas bre ima, koliko nas ima samo u Chicago, bre, ili Noisu? To je, ja ne znam, ludilo u Milwaukee-u. Pa ja znaju znam. Ljudi, ja znaš, ti sigurno znaš za Fishera. Kako za Fishera, naravno. Snivača Teksasa. Naravno. To se, mi ćutimo, imamo takve ličnosti tamo. George Fisher. George Fisher, da. Srbenda, Đole. Da, raš. Brate, čovjek naseljavao ono jug Teksasa, nema pojma šta je. Pa pazi da misli, kad pogledaš u Južnu Arizonu, Bisbee groblje, Jovanovića i Jovičića više nego Smithova iz 1815. godine. Da. U Bisbee, Arizoni, u pustinji. Gledao sam nešto, moram da te svuda. Gledao sam nešto na Trezoru. Ja volim gledam Trezor, onaj RTS-ov, gde se vrte one stare emisije 60-ih, 70-ih. Veruj mi, nisam gledao televiziju 20 godina. Priča neki lik, ovaj, naš 60-ih godina, 70-ih u Americi, neki prvi list kad je osnovan u SAD-u, ne znam kako se zvao. 28. tako bio, da. I on kaže, oni su izdali neku knjigu, a na naslovnici su stavili, na naslovnoj strani knjige su stavili grobno mesto spomenik, gde piše ovde je ubijen Pera Perović, kojeg su ubili Indijanci. Da, tako je. Znači, 28. jeste. To je bilo još i pre, koliko je naših bilo. Znači, mi smo na tom prostoru 300 godina. Da, bukvalno, da. Da. Znači, nije to ništa ono, znaš, samo što ja to kažem, nas je odvojila ta neka propaganda da ljudi misle da su svi Amerikanci loši. Ne. Mi imamo ljude koji su na istoj strani nikada više kao što smo se sad razumemo sa Hrvatima, koji su nacionalno svesni, kako oni kažu, ali su protiv istih ljudi, iste elite. Da, znači, da. Makar smo upoznali, kapiram, tu neku stranu, da možemo kažemo, da, to su zajednički neki neprijatelji. Ali ne možemo bez prijatelja. Ne može, nema šanse. I, ne znam, nikada nisam bio u politici, sem ovo što je moje sekundarno, pričam privatno i poslovno i Ali razumijem da ne možeš bez prijatelja ništa. U politici ne možeš. U geopolitici tek ne možeš ništa ako nemaš neke te kooperativne stvari. I onda se ostavlja ono staro pitanje je šta nama škodi, da li će ovo da nam pomogne, ali neke stvari su već jasno definisane. Ljudi su barem definisani. Zna se sa koje strane stoje ljudi koji će nama da pomognu. Jer vidim kako glasaju 2 godine, 5 godina, 10 godina, njihovi zakoni, da li su pro-Srbi, anti-Srbi. I taj sentiment više nije gore-dole kao što nekada bio. Mi znamo da Joe Biden mrzi Srbiju. Mrzio Srbiju kada je dobio 50 miliona dolara godišnje od albanskog lobija, je tako, kao registrovan lobista. Da treba zatvoriti u kaveze. Je tako.
98. Znaš, kada je Albanian veče bilo svake druge subote u Bronxu, pa milion reizovan jedne, pa druge, on je držao te govore. Je li istinit onaj naslovna strana Timesa, ono, Bringing Serbs to Hell? E, to ne znam. Ono što je... Ja se ne sjećam toga. Možda neko može u komentarima ili gledalci da... Bio je slobod Times, ono, čovjek godine je bilo. U 95. 6. ne, pa mislim, dobro, Slobo je malo bio u Americi par godina, pa tamo su ga malo edukovali. Ma da. Ruski agent Slobo. Uzdravlje. Ljudi, vi koji ste se sada uključili, dobro veče, naravno, lajkujte video, podelite ga, pretplatite se na kanal, postanite članovi kanala i to možete ljudi za 100 dinara, brate. E, žvake, orbit žvake, znači, ne žvaći orbit žvake, peri zube i postane član kanala, brate, i leganica. Ja, može jedno i drugo. I orbi žvake i pranje zube. Što ne? Pa može, ako imaš veću dnevnicu, satnicu. Može. Ti, kažem ti, kad smo se čuli i pratimo se na Instagramu u duže i znam da si ti neko ko, stvarno kad je reč o biznisu, preduzetništvu, si neko ko, ja mogu da kažem, ti sigurno nećeš reći o tome, si se ostvario, iako ti, naravno, kao i ja, imamo, uvek postavljamo neki, ali tako, sledeći nivo da. Koji želimo da dostignemo i ne znamo drugačije da živimo. Ali, ono što ti pokrivaš main, znači ne pričamo o investicijama, nekretninama i građevini, nego pričamo o digitalnom marketingu, da li se taj svet zaista, ja znam odgovor, toliko promenio u zadnje 3-4 godine dolaskom te cenzure? Da sada stvarno ne možeš da napišeš, imamo primjere, na primjer na Facebooku, da večernje novosti koji su firmisan mediji bude banovan zato što podeli sliku dece iz logora iz Jasenovca, srpske dece, mislim. Dokle je došao sada taj nivo? Vidimo da svi zagovaraju, svi svetske vođe, takozvane, veću kontrolu društvenih mreža, borbu protiv takozvanih dezinformacija. Da li dolazi kraj ere anonimnosti na internetu? Stiglo je 100%. To su u stvari dva pitanja, dva odgovora. Pre svega, imam enormnu sreću, opet da ponovim, sreću, što za mene i sa mnom rade najbolji digitalni eksperti na svetu. To su ljudi koji su borili se da budu, ne hvalim sebe, pusti mene, ja sam dinosaurus u ovoj priči, ali moji timovi, u svih mojih 15 kompanija, svi koji se bavi digitalom, odnosno IT-om, sve što je vezano za frontline napade, društvene mreže, reklame, odbrane, PR, SEO, svi ti timovi mogu da potvrde da apsolutno postoji tačno ono što može da prođe u strukturi poverenja, odnosno trust brenda, i postoji ono što je, kao što sam ja, bio 63 puta shadowbanovan na Instagramu u dobu korone. Moji stavovi su moji stavovi, ali sam imao slobodu govora, je li tako? To je platforma. Zašto bi ja imao reach 4, 5, 6 hiljada storija, koje bi onda pao na 200 i 300? Ja sam kačio slike ljudima, kad kažem, ajde objasnite mi. Ništa se nije promenilo u broju pratioca, ništa se nije u algoritmu promenilo. Znači, kad neko kaže, postoji sloboda govora. Da, postoji u tom nekom fazonu koji je tebi dozvoljen. U momentu kada ja retweetujem predsjednika Trumpa, odnosno repostujem Richard Grinnella, ja automatski idem sa 3000 dnevno, standardnih vizita kad postaje moja lowridere, muziku, vožnja preko mosta, mokera, decu, ženu, zezancije moje kompanije, 3000, i onda repostujem nekoga u strukturi koja ne odgovara ovoj drugoj strukturi i onda padne na 300-500. A da ne pričamo o činjeničnom stanju, pogotovo u doba COVID-a, šta se dešavalo po svetu. Ja sam se ludo setio da dokumentujem to na highlights. Srećom mojom, da neko ne kaže kroz 10 godina laže, bre, ovaj pusti budalo, lagao je. Ja sam sve dokumentao na highlightsima, znaš, ono na Instagramu. I onda bla, bla, bla. A da ne pričam za Twitter. Ja sam zbog Guntera i drugi ljudi, kao što je Gunter, odnosno proabanskog lobija, izgubio Twitter koji sam bukvalno gradio 15 godina. Znaš, otvoreno me. Tako da ne samo... Era anonimnosti nije gotova, htio sam da promenim odgovor, tek sada počinje da li si u strukturi koja je dozvoljena ili nisi. Da li si anti-establishment ili si pro-establishment. Ako si pro-establishment,
nećeš imati problema nikakvih. To smo vidjeli u milion slučaja. To nije, e sad, vraćamo se na moj tim. Zašto sam pričao o mom timu? Zato što moj tim to vidi na odgovorima, dogovorima, šerovima, s kim smo alajnovani, ko je povezan s kim. Pričamo o klijentima, pričamo o brendovima, mojim ličnim nekim partnerima. Znači imamo dovoljno diversifikacije, geolokacije i industrija i naravno samih tajminga, znači neki su 20 godina stare, neke nove, da kažemo da apsolutno postoji diskriminacija, da ako ne pripadaš establishmentu, odnosno onome što je poverenje, odnosno od poverenja, ti otpadaš. A da ne pričam lično što sam prošao lično, kogod me prati na Instagramu, pre svega pozdrav za Instagram, sve vas, znaju sam kačio milion situacija, 7 dana ban kompletan, 3 dana kompletan ban, 6 dana shadow ban, 90 dana ljudi mi nisu vidjeli, znači, i naravno odgovor je nikad bio, nikad problem, tako da... Mislim da ulazim u eru gde samo te dve stavke postoje. Da li pričaš protiv status quo, da li si free thinker ili si stvarno toliko ukanalisan. I sad to nije teorija zavere, sad već imamo podatke, data, mislim, analitiku koje možemo da kažemo, čekaj, ovo ukazuje da nije to mišljenje teorije zavere, nego dokazani analitika koja pokazuje da stvarno postoji problem. Ako ja kažem, koji jebe Joe Bidena, znaš, i to okačim, i odjednom, bukvalno, samo vidiš ovo, reach. Instagram, Twitter, Bogu hvala, Twitter je malo sad kao, jel, pod Elonom malo drugačiji. Malo, da, ali vidimo da testira onu opciju, da kažemo, registrovanje uz ličnu kartu, ili registrovanje uz ID, znaš, što... ID prve. Znaš, tako da, to je malo zajebano, ali, pošto si ti, tada kad si krenuo se baviš digitalnim marketingom, video nešto što se dešavalo i dešava danas, ali kažemo dešavalo se u zadnjih 10 godina, taj boost ludilo. Šta danas iz ove pozicije vidiš kao budućnost društvenih mreža i dalje, socijalizacije, ukoliko ono budu... Mislim, meni su društvene mreže antisocijalne mreže, tako. Što tiče lično mišljenje, mislim u nameri. A platforme za reklamiranje, koliko puta su vam rekli da smo mi u stvari... mi smo potrošna roba, mi ljudi. I na TikToku, i na Facebooku, i na... Znači sve to, mi smo korisnici u stvari potrošna roba. Ali šta je... Šta će da pukne? Šta prvo odlazi u istoriju? A šta misliš? Pa okay, imali smo ovdje Krstaricu. Imali smo MySpace. Dobro. Ko još koristi MySpace? Znači, koje je... Pa ja sam obožavao moj top 8. Ja sam obožavao moje, da. To je malo međedi djuskaju neki hip-hop gruva, vrati. Da. Ali sve to ima, tako, svoj početak i svoj kraj. Ja nekako navijam da Facebook prvi umire. I ne znam, nekako ne znate podatke. Mislim, uvijek čuješ da raste Instagram, Facebook, TikTok, sve to raste. Nisam siguran... Koji je to odgovor? Ono što znam šta izumire, izumiru ručni procesi u svim tim pričama. Jeste vidjeli sliku, svi koji su u digitalnom marketingu, molim vas, krenite da prelazite u neke druge afinitete. Molim vas. Ako ste social media manager, mislim da je vreme da postanete konjušar. Možete biti konjušar. Možete biti farmer, možete biti naučnik, advokat, space shuttle, astronaut, nebitno. Zato što kada već dolazimo u te tačke gde slika pape koja je obišla svet pre par dana u onoj Valencijaga jakni, je tako, i koja se ispostavila da je fake, da niko nije mogao da prepozna da je fake, a šta se dešavalo pre toga sa Photoshopom pre 10 godina, a pre toga CorelDRAW 50, kad ti pogledaš CorelDRAW pre 20, Photoshop 50 i danas AI, prediktiv AI koji pokazuje šta jedan papa nosi, odnosno Balenciaga koji ne nosi, koji izgleda fenomenalno, onda već moramo pitamo sebe šta ćemo mi raditi kao eksperti u tom digitalnom marketingu. Šta ćemo mi raditi bolje od robota, i odgovor je apsolutno ništa. Ja sam uvek bio optimista najveći na svetu za ovu industriju, međutim, od 2012. godine 25% Google-a je bio AI-powered, pre 11 godina. Danas 78% procesa algoritmičkog je vezano za AI. Ne machine learning, nego baš AI. Interpretacija algoritme koja se menja non-stop. Google. Ajde, pričamo ostali giganti. I onda, naravno, ChatGPT je samo jedan od velikih broja... Ma da, koji služi da bi nas približio tome. Da, da. Da nas... Da kažu, pa to je sve okej. Okay. I imao sam šancu da ovde u Srbiji upoznam mozgove
koje nisam znao da stvarno postoje, moj dragi prijatelj Janari.ea iz Novog Sada i Ole njegove kompanija, koji prosto vidiš gde, ne moraš da budeš mag, nego vidiš da ide to negde gde mozak ne može čak ni da sklopi tri kopa. A gde ide, kopa. Brate, daj malo, što mi ja... Ja obožavam to. Ja mislim da ide ka manje bolnoj verziji filma Idiokrasi. Ako ste gledali film Idiokrasi, gde oni sede u foteljama, grokću, znaš, to je naravno bila ismejavanje u ekstremu nekog potencijalne neke priče u budućnosti. Ali, to već imamo danas. I to je stvarnost, možda ne u tom ekstremu gde, ali stiglo je, jel tako, do neke, kogod je gledao film, kaže, pa da, prepoznajem 20% elemenata, a za 5 godina, a za 10, koliko ćemo prepoznati sebe za 20 godina u tom filmu, koji je danas, pred 20 godina, bio apsurd, 50 godina, sad već, 20% prepoznajemo tih elemenata, znaš ono, da ne moraš ništa da radi, da samo grok ćeš, ono, i tada je bilo smešno. Ali to, i plus, naravno, kombinacija naroda koji izumire u globalu, je tako, vid natalitet pada i u Kini, i u Japanu, i u Srbiji, i u SAD. Znaš, imamo tu teku perfektnu koliziju. Ja sam najveći ljubitelj ljudi i humanista na svetu. Ali treba biti realan da već sada neke stvari... u kojoj kompaniji sada treba grafički dizajner za prezentacije? 50 godina svaka firma od 50 zaposlenih, plus i mora ima neko ko će da sastaje prezentacije vizuale. Danas Canva rešava sve to. Koristim primjer jedan. Ko je teo da piše, da koristi copywritere do juče, koji su svi otišli copywriting od Srbije do Pakistana, evo ti ga ChatGPT šta izbacuje, doktorske disertacije izbacuje, koje su bolje i bolje ocenjene, jer ti doktori nisu znali da je to ChatGPT izbacio. Čekaj, znaš, time out. Ok, ako gledamo ništa drugo, samo dve vrste posla, na celom svetu, ne samo digitalnoj industriji, nego u bilo kojoj industriji, ti si eliminisao dve vrste sa dve platforme, sa dva softvera. A, što kaže, robotika, a... Tako da ja, uvijek je pričao ono savjet, pa kao šta dalje, pre svega, hvala svima koji veruju u mene da im dam savjet šta dalje. Moj savjet je... kupiti zemlju, imati čistu vodu, izvor na toj zemlji, imati prihode sa raznih strana, i fizičkog proizvoda, i digitalnog, i... I ko Brad Pitt iz onog filma, onaj, kako se zove, The Big Short. The Big Short, bravo. I šta je čovjek rekao? Mislim, nisi setio toga, ali to je, u stvari, znači, a kako da budem uspešan farmer sutra? Kao, pa zašto? Pa ode internet. Pa ne može, padne internet. Pa ne može. Dobro, nikad se prije nije da sam neće pasti internet. Nikome nikad. Kao Amazon ne pada. Uka ga budu šuknuli jedno. Samo jedan moment, samo pjup. Ma neće biti, dati. To je Russian disinformation. Da, ili ono, hoax, brate, kako kaže, ono, conspiracy theory. Pa jeste, mi smo ti. Da, primetio sam da u sve više vreme, to bi želio i gledalce da upozorim, sve više vidim, da kažemo, hakerskih nekih prodora na naše prostore, ono, da li vežbaju Pakistanci, Indijci, ili već nemam pojma ko, ali i imaš pišu mi ljudi i ja sam radio još pre godinu i po dana, dve, emisiju na temu Cyber Poligon, gde su u Davosu određena simulacija hakerskog napada zbog kojeg je morao da se uvede internet karantin. Taj internet karantin se uveo naravno zato što su hakeri, ti takozvani hakeri, napali banke, gradove, pogasili sisteme, ovo ono, i onda zbog sigurnosti, naše bezbednosti, to je moje, morali smo da uvedemo internet karantin i da ograničimo kretanje na internetu. Znaš, pazi, ti znaš za VPN, ja znam za VPN, ali 95% ljudi ne zna ni šta je to. Dobro, ali, mislim, čim si rekao da je bilo u Davosu, znamo da je u zagradi piše pakao liberalno-demokratskih, satanističkih snaga, globalističkih ubica. Da, da. Plus pedofila. I zatvorimo ovo, kako se da. Ali njihove simulacije se ostvaruju. A kako je to čudno da svaka ta simulacija nekako... postane istina. To je meni mnogo čudno. A ja baš verujem da u 100% slučajeva to što oni testiraju
se posle desi, posle godinu, dve, tri. Šta biše, sada biše u Ohio, East Palestine, što ovaj voz da. Eksplodirao. A šest mjeseci pre toga završili film na Netflixu koji je u tom gradu, na toj lokaciji eksplodirao voz. Strašno. Strašno, strašno. E, naši ljudi su spašeni što... Hvarak je nije dovoljno jake. Ono, daj... Čekaj, jesmo mi... Da. Mi ludi ili, znaš, ono, zašto taj dao, znaš, i pre, baš pre smo počeli podcast, pričali smo, ko je izabrao EU da kontroliš išta? NATO, UN, ICTI, UN, World Bank, UEF, FAB, MMF, da. Ko je izabrao? Ja ne sećam glasanja nigde na svetu, neko rekao, a vi tamo, vi ćete banke, vi ste UEF. Oni su se samo stvorili i to je to. A samo se stvorili, da, kao simulacija. A to sam rekao, apropo toga vezano za kažemo, društvene mreže i to. Inače, samo da podsjetim gledaocima, nagradna igra, nova nagradna igra na kanalu Mario zna ko pogodi za vreme sljedećeg podcasta dobit će, otkrićemo koja je u pitanju nagrada. Znači, pitanje je da li će Papa preživjeti, da li će Papa Franjo ili Francisco, kako ga zove, ono je hospitalizovan, neki tvrde da će biti pušten iz bolnice, neki kažu neće, neki kažu da je mrtvo već dve godine, ja ne znam, ja pratim ovu mainstream Balenciaga priču, znači, ko odgovori tačno, ja pišem i onda izlačimo mi kući porodično i onda vidimo ko će da dobije nagradu. Inače, nagrade su mađarski Vajkren i... I Čunga Lunga. I Čunga Lunga. Ali eto, pišite šta vi mislite. Koji će naš vaka pre ovog podcasta? Da li će Franjo stići u Srbiju da posjeti? Evo, Porfirije se ponadao, ali ne izgleda se ne da da dođe. Veštačka inteligencija, po predikcijama naučnika, futurista, kreatora, ovog onog, Elon Musk upozorava... juče zvanično. Tako da ne treba davati, tako da treba da se uspori. 228 naučnika, direktora firmi, vizionara globalnih je juče potpisalo pismo namere gde misle da treba da se pauzira sva vrsta, odnosno preispita sve vrste napretka AI-a. Italija je danas, mislim oko jedan popodne, dala izjavu da banuje zvanično ChatGPT i sve forme AI-a koje imaju prediktivnu vrstu, odnosno machine learning kombinaciju sa AI-om koje je public facing. To je iz Italije danas bilo u jedan popodne. I tako da, hvala braći Italijanima, jer mislim da je to mudar potez. Kogod je odrastao, ja sam malo stariji čak od vas, ali znaš, ja sam odrastao na Terminator filmovima. Okay, pa onda Back to the Future filmovima. Ok, onda Matrix filmovima. Znači, onda ne treba ti teorija zavere da sastaviš dva sa dva i kažeš to su elementi koji postoje, izvučeni su iz pravih ljudskih priča u nekim elementima. Religiozno, socioekonomsko. I onda sastavlja se neki puzzle koji je dugoročni, koji kaže možda bi trebali da pauziramo malo sa tim napretkom. Ajde da vidimo šta može bude nuspojava, negativna strana. Je tako, kradeš istraživanja, tamo kopam u Kragujevcu za novu zgradu, on kao prvo testiranje, da li ima radona, gasa, ovo. A zašto mi to ne uradimo da vidimo da postoje nuspojave na tom digitalnom, da ograničimo, da kažemo, sačekat ćemo 20 godina, pa da vidimo gde to ide sve, znaš, jer ovim putem ne, voleo bi da sam optimista veći, ali nešto mi se čini da ide u neku priču koja ne piše nama dobro. U čovečanstvu pričam. Da, u globalu. Da. Ja sam pre neki dan, pustili smo na nultoj tački, pa sam ja uradio neki reel za onog Belgijanca koji izvršio samoubistvo nakon razgovora sa veštačkom inteligencijom zbog straha klimatskih promjena, globalnog zagrevanja. On inače pričao sa chatbotom koji se zove Eliza, koji je čak 60-ih godina kreiran kao psihološki... Da nije film neki na tome baziran bio? Sećam se da su može, neki film... Može biti, ali ovaj lik sa dvoje dece, ženom, 33 godine ima, čovjek se izvršio samoubistvo i on i rečeno mu, rekla mu je veštačka inteligencija kao ti i ja ćemo se naći zajedno u raju. To je bila poslednja poruka. Mre moj, je to Greta ili Eliza? Šta piše tamo? Greta, da, ona je sa teologije, bote, tamo u Helsinki. Izvini, direktore, ovde... ona je doktorka, naučnik, da, teolog, diplomatski direktor. Da dođe, bre, u crkvu, bre. Pa, neko mora. Pazi, mi imamo
tu ideju... To je bila šala, nemoj da kao sali jedi go... Ne, šalimo se ljudi. Ovaj, ona, veštačka inteligencija, i kažu plus robotizacija, do 2030. milijardu ljudi će ostati bez posla. To je jedna strana. Koliko? Nekde oko milijardu. Ja mislim da je to mali broj. Ja mislim da je to mali broj. Znaš, robotizacija sama po sebi, veštačku inteligenciju možete ljudi da vidite šta znači tehnološki, četvrta industrijska revolucija, kada danas ti nemaš čoveka koji dolazi da ti piše da li ti je parking registracija, nego ti prolazi oko Sokolova. Znači, tu je minus 100 ljudi, 150, 200 ljudi ostalo bez posla. E, ali oko Sokola nije video COVID maske, sine. Kad ga za... Pa kad srbim... Ja to nikad nisam uradio u životu u parking servisu. Kad ga srbim za COVID-u. Da ga neki ljudi rastegnu sa onom maskom, rekao, ovo je prava stvar. Ja sam kanadžanin, ja stavljam list, one, znaš. Ja a da. Znaš, da, kao prirodno. Pozdrav za mog Dulata i ostale kanadžane, Ziggy i ostale kanadžane, vi to Maple Leaf vibe. Da. Dune malo, ali jevi ga. Ne, šta kad se desi? Ko je od publike, od vas spreman kad se nešto tako desi, gde... Ostane bez posla? Ostane bez posla, ostane bez interneta, ostane bez struje. Misliš, da li su sposobni da se prilagode situaciji? Ja samo pitam, koliko ljudi može svesno i savjesno da kaže, recimo, ja ne znam da pecam, ali jebote na Floridi, one ribice, krabe, baciš malo dublju mrežu, pa jebi ga, naučit ću da pecam, znaš. Sad zvuči glupo, a znam da koljem svinju. Možda to u Srbiji, znam da zakoljem ako nemam svinju. A šta ako nemam svinju, gde da koljem? A šta ako nemam ništa, nemam vode, nemam izvor, nemam zemlju, nemam krušku, nemam... Šta imam? Znači, onda vraćamo se na ono kada je najgora moguća situacija, koliko ste spremni. I pre par godina me moja supruga kao, pa šta ako, znaš, ono, pukne sve? I što ti kažeš, pa jebate ono, već to živeli smo da sedimo svi kod kuće, ali tako? A šta ako pukne sve? Koliko ljudi je spremno, gde god da su u tom momentu? Sad ako je ono, katastrofa, znaš, ono ljudi kao, pa šta ako, pa ako. Dobro to, ali ove realne stvari, ljudi sad 27.000 ljudi izgubili posao u Amazonu, 10.000 u Yahoo, 5.000 u Googleu, 15.000, 20 Facebook, Elon Musk počistio sve. Samo ide, znaš, da. U globalu, nije to samo... Da. I pitanje šta onda? Ko je u stvari spreman da preživi danas? Znaš ko je spreman? Onaj u Kolumbiji, kad smo supruga moje bili u Kolumbiji, što sine penje se uz brdo, seče tamo ono, uzima ono bananu, plantain, polu banana, polu, može slatko, može slano. Taj je spreman. I spreman je onaj koji ima zanat u rukama. Vraćamo se na ovo stavno. Šta ako nema interneta, šta ako nema bitcoina, šta ako nema fijata, evo, jeste vi čuli šta je bilo u Americi, krenuo je već CBDC, idemo digitala, ali ograničeno, znate, traje jedno vreme. Šta bre, traje jedno vreme? Moje pare traje jedno vreme. Problem, znaš, i onda, da ne bude da smo u zaveri, ali čudne stvari se dešavaju. Ne moraš da budeš kao republikanac, desničar, prosrbin, proamerikanac, da kažeš nešto nije u redu. Nešto, osjećaj je, ne, nešto, ne, otišlo je ovako. Ne, osjećaj, dokazi. Ne, mi mislimo tako, mi koji smo nekoj toj osvešćenoj priči. A opet moje pitanje je, ko je spreman? Zamisli 330 miliona, 229 miliona Amerikanaca se digne sutra. Ajde, ovo je što je na obali, pa zna da baci udicu, pa će ispeče ono, ima banane, mango raste na Floridi. A šta će ovaj u West Virginia da radi? Ali kaže ovi, kaže Klaus Schwab, nećeš imati ništa. Biće srećan. Znam, ja sam srećan bez ičega. Hvala ženo što si potrošio se par katicama. Znaš, ništa. Ne, ali koja je onda ta krajnja ideja? Ostaneš bez posla, dobro. Ne znaš šta da radiš, nemaš zemlju, nemaš kravu, nemaš svinju, i šta, ideš kod Bill Gatesa da kopaš krompir? Ali jedeš one bubaš, ne, ovre, kako skrije krikec na srpskom? Pa, o, cvrčke. Cvrčak, brašnosti crvi i skakavci. Brašnosti crvi, ono protein neki... Da, to se napucaš se, bako, baka budeš, brate. Ja, brate, opop. Budeš najjači, crvi, brate. Sine. I bube, i čvarci, i čvrci. I to je bila teorija zavere pre godinu i po dana, evo ih na policama. Pa, najveća fabrika. Cvrčaka, buba, na Porto Riku, američka firma, otvorila bila fond 250 milijuna investiciju sa Floride i sad tamo peku valjda te bube, ne znam. Čujem znači. Da je Downey Jr. neki ulagač u to. On je jedan od tri, tako da bio su on drugi, oni dvojica, a nebitno. Pointa je, a dobro, sad ćemo da jedemo bube i baba švabe, a što ne možemo da jedemo jabuke. Što ne mogu da budem vegan najzad, što biže moja žena, kao sad ajde, u vegane, kao. Mikuliki sam. Znači, da, ne, nisam vegan. Ovaj, šta ćemo da radimo mi, ne razumem. Šta je opcija? Dobro. Ali opcija je taj zanat,
tim rukama, ta spremnost, to široko polje znanja koje mi genetski ovde, kapiram, imamo urođeno. Bravo. Za snalaženje. Dobro, mi smo, znaš, došli sa Karpata, ovaj, tako kažu. Znači, ja mislim da su mi mnogo druga. Sad, nama ugasi struju i ugasi struju Norvežanin ili Švabi. Mojom dedi u Brajkovcu ugasi struju. Jebe, znaš, koja je razlika? Dobro, okej, okay, ugasi struju, ja znam to bez... Nema, ljudi... Znam da su mu koze ovce, znam da kolje i u mraku i u... Mi ćemo gitaru i da pravimo djecu. A šta će oni na Manhattanu, na 46 noti iz prvoj? Moje ga tamo u stotom spratu i sine nestane struje i kao... Dobar dan. A? Opet ćemo mi da. Koji smo... Imamo svoj dom, imamo svoju kuću, imamo svoje principe, nekako ćemo preživjeti, ja se nadam, razumeš, i proći ćemo veoma dobro. Kako je obuva Bog? Ovo je dron, brate. Brate, Vegas, stigli Amerikanci. Stigla ručak, brate. Vidi ti ovo. Stigla ručak, brate. Portorikanac, brate. Rokni ga tamo. To, sram da to bude, brate. Ja uzu puštaš, ovaj. Puštaš ovo da nam da jedemo. Ja sam uz ovaj SWAT, Global Strike Team. Pirat. Da ga biješ. Pirat, brate. Ti si da biješ ovu jadnu, jadnu buduću večeru nečiju u Etiopiji. Pošljemo care of ovaj, Karl Schwab. Ćao Schwab. Da. Italijani i Mađari su blokirali priču. Da, pa normalno. Znači, i 3D štampane hrane i veštački uzgajane hrane u laboratoriju veštačkog mesa. A mi? Mi nama još kad će, kod nama nisu ni ponudili. Mi, mi smo, mi smo kao, a vi, ej, Srbija, dobro, ajte, nećemo kao da pričamo sa njima. Mi imamo samo onaj Beyond Meat, ono govno. Šta je to? To je ono što je Gates isto ulagao, to ti je potpuno... biljne pljeske, biljno... Ako ste u Srbiji regionu i jedete Beyond Meat, ja bih volao da vas upoznam sa ovaj, svinjetinom. Da. Ili pačetinom. Ili nečim. Nečim. Mesnom tim. Ne morate tim, ljudi da jedete... malog jednog zeca, belog oderanog. Imamo obre i koze i krave, ljudi, nemojte samo zečeve da jedemo. Ali šta vam je? Imamo i to ponudi. Kad reč o hrani... i... E, ali nismo da. Završili rečenicu. Pa, a, dobro, ajde... izgubi milijardu ljudi posao. A šta je njihov cilj? Ono što je meni znak pitanja je, dobro, izgubi milijardu ljudi posao. Imaćeš ništa i bit ćeš srećan. Dobro, evo, imam ništa, ja sam srećan. Jel to poenta da umre tih milijardu ili se očekuje nešto, znaš, šta se očekuje tih milijardu što izgube? E, to je ono pitanje X faktor. Okej, okay, ajde, to je njihov plan. Dobro, negde o tim nekim tamo, o Georgia Stones pisao da treba 500 miliona da živi na planeti. A ba jo. A, rokada. Previše, glave off. Ili, umiremo od gladi, ili, je li to? Ili, mislim, tortura i smrti i ono, je to njihova svrha? Ja ne znam. Šta misliš ti koje naj, da kažemo, najjače, a znači to oružje, ne mora to tako, najjača ideja elite, u nekom smislu te globalne, Davosa i tako tih sličnih konglomerata, tih nekih organizacija za sprovođenje daljeg vladanja i to neko konačno vladanje. Pazi, mi znamo već... da oni žele večno da žive. Ljudi. Dobro, ali oni bre već vladaju. Pa, ali večni život. Razumeš, znači, pa pazi, oni imaju, da li ti misliš da misli neki Švab da će onda umre? Pa on gura, brate moj, da živi večer. Ovi da... Pa da... Ovi pa, da poka malo. Pa čekaj, ali si igramo Boga. Znaš, a kako e, oni pa da se nama... E, pa sad se vraćamo na onu temu koja pitanje je, i baš sam, bukvalno sam danas na Instagram okačio, kažem, srav da bude ove transhumaniste, ove robot melding, pola robot, pola čovek, mozak, presađivanje, večnost, znaš, ništa od toga što je napisano u tim knjigama nije bilo laž. Tada je izgledalo kao neka budućnost koja je smešna ili zastrašujuća. Danas je to realnost. Sve pokušavaju, je li tako? Videli smo sve vrste eksperimenata i mentalnih, i psihičkih, i fizičkih, i stvari koje su više van teorije. Genskih. Šta piše? Beš virus, je li tako? Znaš, i onda je teško da se mi normalni ljudi borimo, kažemo to nije tako, neće to nikad biti. Uzmeš to kao neki potencijalni parametar straha i paranoje i kažeš to može da se desi. A šta ćemo mi raditi po tom pitanju? To će rokne milijardu ljudi od 8-9 i šta ćemo onda? Jer da li će se drugih 5-6-7-8 milijardi dići da ih pokosi sve
ili će naći neki drugi način da to bude okej svima, da svi kažu pa jebi ga, tih milijardu je ipak trebalo da izumre. Ili će to biti polako gašenje kroz BPA, kroz natalitet, kroz viruse, kroz sve moguće mahinacije gde odjednom op, natalitet samo pada, pada i pada, gde je završetak, odnosno ubrzavanje odume ljudske rase. Po ovome, Amerika ne bi imala ništa od nataliteta da nema latinos. Pa 52% su latinosi danas. A Japan? Čekaj, a Kina? Tako onaj one child policy, šta je uradio, mislim, to je non stop nekako. Da, da, da. A Srbija? Razvuci našu, ovako, ovako izgleda naša linija. 25. Mm. Žalosno, ali to je istina, to znaš, i onda sad, da li da se svi roknemo i kao, e, to nas čeka definitivno, ili kao, mi ćemo da radimo sve što možemo, da osiguramo svoje familije, svoje prijatelje, zaposlene, mi ćemo da radimo sve da izbjegnemo... Pa, naravno, brate, žao mi je ovo, brate, što se roknuo u Belgiji, stvarno, to je nevjerovatno. Pa, dobro, ali on je, njegov taj genetski sklop je takav, on je podložan toj varijanti, on je rođen da pristaje. Mi da, nismo. Ne, da, pa da, da, da. Počećemo s tom temom. Da, mi nismo, ti nisi, ja nisam, naš porod, naša deca neće biti, ne možeš da ih pustiš na kraj sveta da te ne vidi od pete godine, da uzmo, on će imati ovde, on će da osjeća da to nešto nije dobro. Da. I da on mora, da on, i taj inat koji ne postoji nigde, će da gori. A ja sam u svakom podcastu govorio o tom inatu. Ozbiljno. Nešto je to nedefinisano u našoj balkanskoj krvi. Neću kažem srpskoj. Balkansko, da. Balkanskoj, prosto ima bre neka žica koja nas povezuje s tim inatom, te kažeš, e, jebeš virus, ko tvoja manjica. Znaš, e, nećeš, ne mogu, e, neću. Inaš, e, najviše prodata u Americi. Jebeš virus. Znači, više nego u Srbiji sam slao za Ameriku. Pa dobro, pazi, ovaj, realno... A Run DMC, pa ljudima ono... Meni samo ružno što je tvoje lice na tome, mislim, ja bih kupio pet, ali... E, tražili su neki ljudi. Tražili su neki ljudi. A te, svaki dan te gledam tu, ma ja bežim. Ja pristao i postavno sam slao bez lica, ali sam i stavio na leđa. O, a te još gore, bre, zati gledam u leđa, bato, nema ništa od toga, i brš virus, ali neću... Ne možda vratiš, brat, platiš unapred. A nema ono ovo je plaćanje unapred, bato. Ko mene samo platiš unapred. Dobro. Poštujem hustle, nema problema. Nije hustle, bre. Poštujem hustle svaki, samo da nije isto Pavlović, znaš, ono, njegov hustle ne poštujem. Dobro, doćemo mi do tih digitalnih priča. I stižemo polako. Ovaj, jer to, i to je isto deo zaglupljiva, ono, da kažemo, ajde, budi ovca. Pazi, ovci uvijek možda ponudiš proizvod, ali tako? Pa, ovaca da, ima. Da. Ovaca će biti sutra. Kada oni dođu i kažu, slušajte, zbog vaše bezbednosti, bezbednosti vaše dece, mi smo uveli kontrolu na internetu i morate da registrujete svoje lične karte da se zna ko stoji tu zbog vaše dece. Znaju oni gde udaraju? Naravno. Na vaše zdravlje. Naravno. Na vašu decu. Na vaši bankovni račun. Pa to. Pa nisu oni prosti. Ali to je sve već urađeno. Da. To je već prisutno svuda, čak tako i u Srbiji. E sad treba da ide, treba toliko široko da ide da bake i deke koje nisu prišle bankomatu budu ono zaključane 3 mjeseca, lupam. Zvuči poznato. Da ne mogu, da. Zvuči veoma poznato. Tako, kao da smo nešto tako doživjeli pre par mjeseca, evo godina. Nešto, vam tripujemo. Čudno, brate. Tripujemo. Mnogo tripuješ. Aha. Znaš, vi teoristi kao zavere ovo. Ono. E, međutim, kad se desi takva stvar i takve redosled stvari, onda kažeš, čekaj, bre, koliko ga ovde zajebao. Znaš, ono, dok ćemo mi da glumimo da se ništa ne dešava i da samo mi mislimo da to nije u redu. A šta kad je stvarno sprovedeno? I ono što je meni najgore, odnosno najinteresantnije, je da je bilo kako nasilje vršeno nad našim narodu, pogotovo jer smo moja supruga izašli na ulice Beograda, Novog Sada, kada je krenulo ono sranje. I nikada mi neće biti jasno. Gledam sad recimo u Francuskoj, jer što oni tamo panduri, vete, ubijaju. To su, znaš... tamna energija, crna energija i ubice svog naroda. Ali meni je žao u Srbiji kad se to desi. M nas je malo ostalo, M ljudi besni, ne žele da žive zaključani, imaju neke ljudske slobode koje otprilike negde tamo neki VEF rekao da ipak mi nemamo te slobode. I onda kažeš, čekaj bre jebote, zašto ti živiš? Zašto ja živim? Našu decu, pare, uspeh, bla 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 bla. Međutim, kada neki tamo džoka tamo negde u nekoj strukturi kaže ide gas, svima ide gas. Ili nema gasa, pa nema gasa. Ali bukvalno nema gasa. I onda, šta, čekaj bre,
ko bre gazduje nad nama? Ko je dao tu moć? Ko ima pravo da kaže tebi, je moraš ti to kao struktura i bla, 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 bla. I šta se desi kada kažeš, e ne, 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 nema toga, to ne postoji, ja neću tako, ja sam slovo. I onda ulazimo u eru, apropo svih ovih konverzacija, i ja i pre svega svima koji znaju, koji su ikada slušali bilo koji ovaj podcast, znaju da su malo haotični, jer pričamo, skačemo na, sa teme na temu. Što je dobro. Znači imamo neku vrstu diskusije koje je za nas sve dobro. Jedino što smo pripremili od emisije je ovo, uzdravlje. Uzdravlje i za gledalce, uzdravlje sve vas. Hvala lepo. Mm. Ja malo samo za laganice. Ja i za dušu. Da, ti da. Definitivno onice. Isto i ja, laganice, isto sve, brate. Ako Mario laže, novi podcast. Kikinđeni, Mario laž. Mario laž. Novi podcast, bre. Da, tu se slažem, pazi, znaš kako, hoću te pitam, da li svako ko želi da bude uspešan mora da bude pomalo i pesimista? Ili se uspeh ogleda u hrabrosti, ono tipa glavom kroz zid? Znaš, pesimizam može da znaš koliko mene puta pesimizam zakočio od neke akcije. Mogu sam da budem Escobar do danas. Ko nije mašto, bre, da ima jahtu. A onda kažeš, ej, brate, nemoj to da radiš. Ili u nekom dugom poslu, znaš, ljudi se zakoče, da li da uložim, da li ovo, da li ono, šta je tu bolje, hrabrost ili ludost ili... Neodlučnost je ubica. I par tema već pričamo o tome kad si negde u tom procepu gde nisi tamo ni vamo, a zašto živiš? Šta ti je svrha života ako živiš neodlučno u poslu, u biznisu, u startupu? Ja bukvalno, ali kunem vam se, jednom dnevno imam poziv, neko ko mi tražio poziv na Instagramu, da se čujem, da čuju moje mišljenje, koje može biti invalidno, ali imam svoje ja i kažem, ja mislim da je ovaj tvoj projekat sranje. Ili, ovo je stvarno fenomenalno, međutim, bla, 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 neodlučnost je tihi ubica. To vidiš i u svojoj familiji, i kod prijatelja, i kažeš, evo te, mogla je da bude, pa, ali bio neodlučan, nije hteo znati, ne. Ja imam onaj psihopatski suprotni problem. Ja ne znam za drugo, ja sam imam opciju da jedem kockice leda sa 12 godina, prvi Božić u Americi, dobrošao u Ameriku, ili da haslujem, da preživim sledeći dan tako što ću oprati auto, odneti novine, pomoći babi da pre... Znači, imao sam taj neku krizu gde je suva egzistencija i ja pričam par puta, moja sestra je rođena Ivana, uvek pričamo tu temu zajedno na Instagramu i tagujemo se kad pričamo o toj nekoj. To nije tužna priča, to je samo naša realna priča gde smo mi ostali bez ičega. Znači, deca iz blokova na Novom Beogradu odrasla, normalna, ubačena u onaj geto, onim među onim kretenima i telima i kurvama i ubicama. I onda mi smo ostali bez ičega zato što nismo znali šta će biti sa Jugoslavijom tada, šta će biti sa našom zemljom, sa našim babama, dedama. Mi smo, znaš, igrali na neku priču da daj Bože da bude bolje, da prođemo dobro. Međutim, prošlo je loše. I kad imaš tu neku krizu i kad kažeš spreman sam da uvodim šta god, kako god, ne ono amoralna ubica, nego pričam da radim šta god, odlučan sam da preživim sutra. Znaš, nikada, aman danas dan, pričam o toj igrački ono, Ninja Kornjače, znaš ono, 91. godina i tek izašla nova ona verzija Ninja Kornjača, filmovi, čar kaže $5, znaš ono, 7-12 godina, koji ti djavo bre, Ninja Kornjača, ti u Americi nemaš $5, si mogu napuniš, znaš, jednu kesu mesa, sira, tada 91. godine. I onda ostaje ta trauma koja te vozi, koja te postavlja i kažeš, ispod ovoga neću da jedem pacu, recimo, neću da živim na ulici, možda živim u traileru, u onom aluminiju, ali neću, znaš, i pričali smo o onoj priči što je Serbian Times pisao meni pre par, pet, četiri, pet godina, to je moja priča, to, znaš, ja nemam drugu priču, ja sam navikao da nemam ništa. I onda sve mi je bilo plus. Ali kad sam onda dobio ovo, pa zaradio, dostigao korak po korak, ja sam onda postao psihopata da nikada ne dopustim sebi, da nikada više ne budem ni blizu osjećaja da će tako biti u životu. I onda sve je bilo hiper mega, ne zato što je halapljivost u pitanju, pričamo o mojoj ličnoj priči, i znam se što davim, ali to je moja priča, i onda je došlo do te tačke gde sve mora bude mega. Svaka priča mora bude. Ne može se raditi jedan projekt. Gradimo tri. Nećemo jednu zgradu. Nećemo 15 klijenata, ćemo 190 klijenata. Znaš, nećemo jedan proizvod u ovoj kompaniji, nego ćemo četiri. I onda dođu ljudi koji pokušaju da to nekako ometnu i prva stvar, prvi osjećaj je vraćaš se na ono kad nisi imao kocka. Kad si bukvalno, mi smo imali, moja sestra i ja, kocke leda u frižideru.
Božić 91. godine katoličke Americi. I, i polagala ona lekar famoznog, znaš, onog američkog, da, što da. Definitivno nije iz krave. Ne znamo odakle, i neko pacova. Ali iz krave nije izašlo. Napio ono, sam ne, to u Izraelu prodaju tako. Da, ono, ono kao, ja mleko ti kao. Pa ne liči na mleko. Ono, brate, daj mi soju jebos, daj mi soju jebos. Znaš, i onda motivacija mene i moje motivacije je totalno drugačije nego neko koji je imao drugačiji život. Opet, nikad ne spuštam iskustva drugih ljudi. Ali pričamo o meni. I onda naravno da mi je svaki dan bitka i svaki dan doživljavam kao atak na mene, na moje ljude, na moje zaposlenje, pogotovo moje zaposlenje, famozno ne dam ni nekog mojeg. Ma šta god da su radim, ne, ja ću da im objasnim, razumeš? Jer to je moja škola, moj ponos. Ali kad ti imaš tu taj žar, da je sve uvijek u grču, ne može nazad. Nema nikad opušteno kao lagano ćemo, sve ćemo, ono. Moj partner Dušan uvijek me pita kao, Salebate, ajde malo opusti se, ono, uvijek si u grču. A ja ne znam, moja psiha više nije... Ti ne znaš za drugačije. A šta je, šta je? Meni je sve atak na mene. Na moje srpstvo, na moje kompanije, na moje ljude, na moje zaposlene, na poaching, na klijente, na puštanje, na ekonomske faktore. Koliko bre ljudi dobili otkaze bre po celom svetu, u našoj industriji digital, pogotovo u digitalnoj industriji, kaj je COVID. Dođe ovo iz New York agencije što imaju 50.000 zaposlenih, 40.000, čao, doviđenja. Tehnološki više, znaš, ja se borim bre da ni jedna osoba, ni jedan čovek ili žena u mojim firmama nisu dobili otkaz doba COVID-a. Ni jedna, mada su bili najgori, a bili su, mnogi su bili najgori, u svim jednu osobu nisam otpustio. Nisam imao bre muda bre da otpustim čoveka koje mi smo u doba krize. Ne hvalim sebe, kričam činjenično stanje. Kapiram. Pa onda kako da ne budem u grču? Kako da se osjetim tog prokletog galonasa rutke i ti, znaš, gledeni kocki bre, jebote, krivo mi je. I onda se vratimo full circle na priču kao što je jedan Ganter koji uspe da mi uništi Twitter moj, koji sam poštovao njegova sa mojim pratiocima godinama, i da Kenja i da piše po našem narodu i da priča proti naše mrtve dece. I znači, onda... ja sam ovde u bunkeru, u podcastu, kada je bila Ana Dragović ovde, pozdrav Zanu, rekao na engleskom, Elon, please react. Znači, vrati nalog. Desilo se da se vrati nalog. Sećam se, da. I onda su nešto je ugasili, zajebavali, nešto vraćen, nije vraćen, i sad vidim da je opet tu. Ovaj, da li postoji način da se možda do tog Elon Muska dođe? Ja mislim da je on lik kojeg možeš da iscimaš za nešto, i on ako se napali na to da može da odre. Bilo neka priča, neka voda u Srbiji, neku minakvu, on nema pojma šta je ciljao. Ali ja ne znam, u Americi meni je čudno, jer recimo jedan od mojih mentora koji non stop i tagujem i postavljam na Instagramu je čovjek koji je počeo iz Izraela, koji je počeo od nule, počeo prodaje kutije, prodao firmu za pola milijarde dolara pre dve godine. Da. Mislim, pozdrav za mog prijatelja koji ne sluša ovaj podcast i na srpskom, ali... Dobro, šalom. Znaš, ljudi koji... Šalom, da. Ljudi koji prate mene znaju za Joe, znaš, i to je jedan čovjek koji je prosto izmislio novu vrstu kutije za nove poklone, za novu industriju, i završio... I jedna stvar je bio da oni izgradio svoju firmu tako što je svaka influencerka htjela bude deo tog boksičarova. Znaš. Svako. Nije tražio, nego su oni želeli da budu in, da budu cool, da je to trend. Aj, taj trend je trajao 9 godina dok je on prodao svoju firmu. Ali on je 546 miliona dolara je prodao svoju firmu. Čisto, neto, u džepu. I onda on je godinama meni unazad pričao, ti možeš svakoga da pozoveš. Ne kaže, niko nemaš barijeru da stigneš do nekoga, dokle god imaš dobru volju, energiju, želju i sad, ne znam da li možemo dođemo do Jeff Bezosa. A došli smo do Guntera, na kraju krajeva. Ja sam da otvorim, pazi, znaš kako. Ćelevi ljudi. Da. Jeff Bezos. Da. Znači, po meni naš Elon Musk, ok, Bill Gates. Dragi, Ćelavče, Bezos je tu, Bezos je tu meni najopasniji od svih. On je, njegovi magazini više ne rade se ljudima. Njegov HR, onaj sektor za zapošljavanje nije čovek. Što pričamo o Jeff Bezosu jedno. Pa zašto ćelav? A mi smo ćelav. Dobro, to je tema koju nisam razmišljao, ali ja sam ćelav od 16. godine, tako da ja sam od 20, early ćelav. Ja sam od 20. I Jeff, a čekajte, mi treba dođemo do Elon Muska i do Jeff Bezos. Ja sam izgubio temu. Ne, sad Elon Muska, Jeff Bezos, brate. Ova rakija, ljudi, šta je uradio Mario, vidi ga. Rastrojila ga, vrate, stigli smo do Jeff Bezosa. Dobro, znaš zbog čega?
pazi, kao što si rekao, kod mene nismo se spremali. Pričamo. Bogu hvala. Sedimo na rakijici i pričamo. Da. Ljudi, nadam se i da vi cirkate, bit će vam lakše. Pozdravlje. I lakše ćete keš da otvorite, da postanete članovi kanala. Ovaj, ajde zajebi Jeff Bezos. Ti si neko ko je uspešan. Na više nivoa. Slušaj, stani. Okay. Ja te tako posmatram. Okay. Spominješ ovdje ljude koji su uspešni i pričamo o njima na više nivoa. Eto, taj Joe iz Izraela, nemam pojma, ovaj, onaj. Musk, Bezos, ne znam šta. I oni ljudi, koliko god da oni sada učestvuju, da li u tim nekim projektima koji podrazumevaju tu neku elitističku ideju ili ne, ovaj, oni ne kenjaju nešto mnogo o tome. A mi živimo u svetu i u zemlji, regionu, gde na svakom koraku može da mi iskoči na internetu neko ko će da mi kenja kako ja da zaradim, kako ja da stvorim, kako ja da ovo, kako ja da ono, a portfolio ne postoji. Ili ako postoji, postoji samo u glavi ide te osobe koje je to... Ja sam to u prethodnom podcastu nazvao Baba Smiljka iz Pičkovca. Bada ovaj postoji Pičkovac u Srbiji, to nisam znao. Da. To je bilo random priča, pre 5-6 godina neko kaže, sad to stvarno moraš postoji. Da posjetiš. Tako da, ne želim da ovaj... A postoji stvarno, bre ljudi, Pičkovac u Srbiji. I ja kažem, moja Baba Smiljka može da pravi najbolji website na svetu, zato što je ona iz Pičkovca. Znaš. I tako je počela ta šala, gde u Srbiji, ne svi, ali toliko slučajeva na Balkanu imamo gde svako radi sve. Svako je najbolji CFO, CEO, znaš ono kad piše CEO at Startup X, niti ima CFO, niti CTO, niti ima VP-a, nema ljude, ali on je CEO. Ja kažem, dobro, u tvojoj glavi ti jesi CEO, problem je što nemaš VP of Sales, idemo, naš red. I kažemo, koliko ljudi tripuje da je to bitno, da su oni CEO, umjesto da se fokusiraju na kako da napreduju u svojoj industriji, budu eksperti, da daju sve od sebe, da ono, famozni američki pay it forward, da urade nešto besplatno, da doniraju za neku decu nešto, znaš, da nešto daju energetski napred da bi povišao mnogo se prekenje na društvenim mrežama, gde likovi koji nemaju veze sa vezom, tebra, ja ću da kažem ovako otvoreno, gde likovi koji nemaju veze sa vezom, ti prodaju maglu. Da. Znači, prodaju ti maglu, govori ti kako da put do uspeha ni sam u životu nije uspeo. Pogotovo kako zapratiš. Kad zapratiš tu osobu, dobiješ milijarde. Znači, to je ono što mi ide na živce. Nebitni su mi njihovi stavovi po pitanju onoga o čemu su mi nešto pričali ovdje u podcastu, ali poznati su mi da ne pripadaju branši kapitalista, već naginju ka... Čim nisu ka tome naginju ka komunizmu. Tom, kineskom. Da, bukvalno. Ali mi prodaju to. Pa koriste reči neke, evo ti živiš u Americi, nisi nijednu američku reč ovdje iskoristio. Pa mi dođe pa mi kaže... ne znam, share, ovo, ono... Znači, neka ludila. I da li je to samo period koji je došao kod nas, gde ti govore... ti neki takozvani influenceri koji nisu ni influenceri, kako da uspeš u životu i kako da napraviš biznis, ili je to došlo ovde i ostaće. Mislim, verovatno toga bilo i u Americi. Neka žena mi je pre par dana iskritikovala patilac na Instagramu i u fazonu kako ti možeš da blatiš nečiji hustle. Ja blatim prevare, pa ne hustle. Ti ako hustleš imaš 5 poslova, čak i uličan hustle, više nego išta poštujem jer ima neka set pravila koje su meni veoma bliski i razumem taj ghetto mindset uličara, ulički prič, razumem da je bre, ljudi su bre sa ulice, bre se ne zajebamo. Ne uvek, ali to je moje iskustvo da postoji bonton, postoje pravila. Da. Gde u ovim drugim svetovima baš i nema tog bontona, odnosno više gnjida. Međutim, ta žena mi iskritikovala što sam ja okačio nešto nevezano za nečije cene, od mog prijatelja koji je poslao, da vidim da je to totalna prevara. E sad, to nije prevara u klasičnom smislu, je prevara to što nerealno je da u jednoj Srbiji neko ima muda naplaćuje nešto. Zamisli dođe neko kaže, evo ti S klasa za 590.000 evra. Ti kažeš, dobro, zašto ne kupim 140.000 evra kada mogu full, 140.000. On kaže, ali ja sam Đoka Đokić i kod mene kad kupiš dobiješ šampanjac vredan 200 miliona. Ti kao, jebo ti idem tamo, potrećim 600.000 za S klasu, pa parafraziram.
Ali pojenta je da to nije bio hejt. Nego, dokle, znaš ono, jebote, mene bi bilo sramota da predstavim tako nešto klijentu. Mene. A moji klijenti se zna ko su, Bogu hvala. A ti ne cereš po netu, izvini. A ti ne kenješ po... po rilsima, šorcima, TikToku i ovom... Ja kenjam protiv države, protiv establishmenta, protiv novih stvari. Oni glume da su u podcastima. Postoje ljudi koji glume da su u podcastima i sami sebe citiraju glumeći. Ja sam to, meni rekao, inače, jedan dečko koji tebe mnogo gotivi i vrlo je, ovaj, da kažemo, uspešan ono što radi, tek je krenuo da radi, Đorđe, moj saradnik. Ovaj, on mi je to rekao. On mi kaže, vidiš ovaj ovdje. On je tu napravio setup, kao da je u podcastu, i onda snima sebe i pravi short. Razumeš, ono radi, Kevo mu iza pravi ono kiflice. Da, imaš i toga. Imaš i pozdrav toga. Za Kevo sa kiflicama. Jel? Da, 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 mislim, ali dok... Mislim, nisam ja protiv... Ja znam za motivaciju, Saša, ja znam za motivaciju iz 2000. godine, ono što sanja, što će ti se vratiti, energija, ovo, ona, Einstein, okej, okay, to sve kapiram. Ali ovo je sada već malo prešlo granicu, ovo se naplaćuje. Zato što nije fair da prodaješ muda za bubrege. Nije fair, jer neće da bude samo srpska priča, patriotska priča. Međutim, jebote, koliko nas malo ima. Što nisi, ja sam u jednom momentu popizdeo posle mnogi bitki u doba COVID-a i rekao sam, ajde djeca ovako, svi vi, kad kažem decu, mislim ljudi na mlađeg mene, ne ste moje deca, nego ste deca u mojim očima mlađi, 20 godina mlađe mene, sad ću da vam okačim svaki resurs za koji ja bukvalno digitalni znam, besplatno. I imaš na mom highlightsu, ideš tamo i piše learning for free. Meni je puko film da ti naplaćuješ nekome za nešto što je... Ne znaš engleski jezik. Copy, paste u Google, pa jebe mu, snađi se, znaš ono. Međutim, dobio sam u nekom momentu feedback da poneki od tih prodavača, ja ih zovem jahača magle, ali prodavača magle, ipak oni pomažu i oni to tebe edukuju tako kad ti pričaju da 1 plus 1 je jednako 2, u slučaju nisi znao da razumeo baš da je 1 plus 1 je jednako 2. Procentaža nasedne, a drugi deo se sam snađe. Znači retardirani ljudi nasednu i kao jebi ga, znaš, kao oni su retardirani jer su glupi i kuji me 20 i kao jebi ga, mora neko i tome. Da. I onda sam rekao fazon kao povukao se, pa dobro, možda ima ljudi koji imaju neki mentalni nedostatak, ne znaju da uče ovo, ono. Međutim, kad sam video te cifre koje one plaćaju i koliko ljudi se loži na te stvari, to su ono klasično, nađe neki kurs u PDF-u, prevede ga sa engleskom na srpski i onda ga on edukuje kao edukator. Molim? Ba evo, pokaži mi koliko ti je klijent sajtova pao što si sjebao 404 redirekt, razumeš? Stavio si se umjesto HTTP. Znaš, pokaži mi šta si radio kada ti je Google algoritam sklonio 200.000 ključnih reči sa prve stranice. Pokaži mi u real time-u ko si ti, koja je vrednost tvoje kao edukator. I tu pada sve u vodu. Čast izuzecima, mnogi moji prijatelji, imam ne mnogi, ali par prijatelji koji stvarno edukuju ljude kako da prave pare, pokazuju ne samo kurseve, nego stvarno korak po korak, gde da klik. Znači ono, stupid, to mi se sviđa. Jer ti daješ instrukciju koju ne možeš nigde da nađe, nigde. A ovo što je prepisano, prepucano, sram da vas bude, znaš. 17.000 stranica besplatnog učenja sam okačio na mom highlightu. Evo danas dan stoji tamo na Instagramu. Kome bre ti je plaćaš bre za kako raditi društvene mreže? Zapratite me, znaš ono. U čemu, znaš, jebote, pa ni usprdi, ne bi tako. Pogotovo u industriji koja je sada već ubrzavanje nekog pada, a ljudi teže ka njoj. Znaš koliko sam ja uložio u bilo koju priču koju sam pokrenuo na internetu? Para. Koliko? Nula. Direktnog plaćanja, marketing... Nula. Nula. Znači nula ads, nula reklame, nula ovo, nula ovo, nula ovo. Nula. Pa sam uložio dosta u studio i u opremu. I to je okej. Okay. Pa nije nula onda. Ali ne, kad je reč o da nekog angažujem da mi nešto završi... Dobro. Nula. Znaš zašto? Zašto? Zašto sam sam učio. Zašto sam nailazio na likove poput tebe koji mogu da me upute gde treba ja da gledam. Razumeš šta ti pričam? Da. Znači, nema potrebe ja da gledam nekog zapada. Da, jasno, da jasno. Da bi ja nešto znam. Ne, slažem se ja s tim, apsolutno. Dovoljno je samo basic engleski da znaš. Da, malo možda šire, ti ćeš vremenom naučiti. Ko meni radi u Photoshopu?
Nije sva edukacija pogrešna, pogotovo kad pričamo u codingu, developmentu, u nekim strukturama, ali kako napraviti dobar content? Kurs 101 na pizboksu.rs. Jedan ti matre ste vidi, ljudi normalni. Naš, ono. Da, to su osnove. Pazi, ja ne mogu da savladam jednu mnogo ozbiljnu stvar koja je jako bitna, na primjer, za plasiranje. Naprimjer? A to je SEO optimizacija koja će biti obrađena, gdje ću ja u Google Search Console imati sve pozitivno, razumeš, ocene. Kako mislim, ja to nemam, ja nemam kapacitet za to. Ja sam radio 27, danas dan radim na SEO, mislim, to mi nadimak na kraju. Sluša, ja se zaustavim. Tebe. Dobro. Ja kažem, Mario, ti to ne možeš, fokusira se na one stvari koje možeš. Okay. Angažovat ćeš nekoga ko će to da ti pomogne da uradiš. Razumeš ono? I onda, brate, eto, igram slučaja, dođeš ti u podcast, bato moj... I radim besplatno recio, kako mi navukao. Ljudi, kakav sam pazao, sam glup, mnogo sam glup. Pao sam pazao. Stefane, spremi se ponedjeljak, tebe se radi Mario zna.rs. Tako ja viš kako te pošaljem dole timu i... Ali kapiraš me, jer ti si krenuo od kockice leda. Da, da. Kapiraš, tebi nije pao... Ali nisam prodavao maglu, bre, nikome. To ti kažem. Mogu sam prepakujem ovu flašu. Digitalno i možda čak i fizički. Pazi, mi smo enormne pare gubili kada je algoritam Google-ov menja, znači pogotovo u SEO. Svako ko je u SEO duže od 70 godina zna da smo i prošli pakleni, ono baš pukavno pakao sa Google-om kada je stvarno bilo mi SEO-ovci protiv Google-a i Mad Cuts-a, ono webmaster, to je bio rat od 2004. 5. do 12. je bilo bukvalno 8 godina makljaže protiv nas da bi sebe hranili. No, da se vratimo priču, nije sva edukacija loša, nisu svi kursevi loši. Opet imam i prijatelje koji imaju kurse koje stvarno, kad sam ja kupio, slušao, rekao, ću naučiti nešto novo. Bilo mi je lakše da čitam, jer materija mi nije bila toliko interesantna da ja sad toliko se angažujem. Da neko mi prepriča. Znači, nije sve negativno i loše. Međutim, kad dobiješ savete kao za... Pazite koga zapratite da bi vaš poslodav... Koga bre je... Koga bol... Bože me sad čuje. Znači, ljudi, ko bre, ja ne znam, ja sam pogledao bre CV rezime od nekoga za 10 godina. Dođem, kažem, voliš SEO, volim, ću znaš, hoćeš, dobro došao, Stefane, Sanja, svi ostali dule, sedite, naučit ćemo zajedno. Pa, napravi, znaš, neke stvari ne možeš bre sve preko. Međutim, ne znam zašto, ali ovde mnogi ljudi padaju na te fazone. Da, ali, da li, na primjer, marketing kao marketing, kroz reklame, ajde uzmemo u obzir taj AdSense i nema pojma AdWords ili kako se zove AdWords Alphabet, nema pojma kome to pripada, Google i šta već, Meta for business. Jel ukapiraju ljudi da ti moraš da imaš dobar content da bi se to na kraju prodalo? Pa, ili to može bude sranje pa da se proda, samo ti ulaži? Ne, ali to je bila ona laž što je u stvari Google bio kriv kada su od 2001. i 2. godine počeo se pojavljuje ona reklama ona na Googlu, o Googlu, koja se zvala Content is King. I onda su se zakačili svi na to da mora bude do jaja content. Problem. I tada i danas je. Content is King, but distribution is queen. U SEO distribucija linkova, PR, tekstova, blogova, inbound linkova, social media, hype-ova, je tako. U društvenim mrežama može biti najbolji content, najbolji reels. Ali kad ga malo boostuješ, odnosno kad malo boostuješ post, dobijaš neki rezultat koji je... Znači, može bude content king, ali distribucija je uvek radica i to je ona laž što su preskočili da ti kažu od 2004. 2. 3. pa na ovamo. Znači, ipak te platforme ne mogu da dišu same po sebi besplatno. Očekuju neki input da bi dobio neki output. I na kraju vaćamo se na ono da čak i organski SEO košta nešto. A. Da bi se plasirao prvoj stranici Google. Sad pričamo o temama koje su specifične. A zamisli sad ti, evo stavi se u moju poziciju, na primjer. Laka je. Nema besplatnog SEO, brate, ne dolazi u obzir, bre. Ne, ali jednostavno. Šalim se, šalim se. Ja krećem da radim ovo. U jeku sprovođenja cenzure, shadow banovanja, svega i svačega. I postojim još. Kako? Da li je Google-ov algoritam ne zna srpski? Aha, ne znam, uopšte. Ili mi se džasvi jebate, znaš ono, priča, mislim, kako, ajde, kako? Sad se vraćamo na
70 godina, 80 godina, 90 godina, bilo je ono kada neka zvezda napravi stanje u Hollywoodu, odmah ima ono containment sistem, znači odmah ide pozitivni PR, u Afriku išao, hranio decu gladnu, da ne bi neko znao da je tamo silovao neku ženu. Parafraziram, bilo milion puta. Ovo se isto sada dešava u momentu kada su u hajpu informacije, ja verujem, nemam dokaze, ali verujem i video sam u mom iskustvu da se dešava neki switch koji kaže, e sad, obrati pažnju na te ključne reči, na te vrste i da postoji taj sentiment. Šta više, taj social listening već 12 godina postoji. Kompanija Vendasta iz Holandije koja je 2010. godine, odnosno 2011. izmislila prvu instancu social listening, to je ključna reč u postu Facebooka mogla ti da sentiment o toj kompaniji. 2011. godine. Vendasta je sada već korporacija koja je vredna, ne znam, 500 milijardi. I onda, zamisli šta se desilo od 2010. i 2011. Može čak i 9. evo te. Ali tu, za vas koji ste u social media managementu, čuli ste za Vendastu, čuli ste za social listening, danas je to inkorporiran signal. Zašto ti pričaš Pink Flamingo, Pink Flamingo, Pink Flamingo, spušiš telefon, sutra reklame za Pink Flamingo. Parafraze, šta god da je. Šta, ne čuješ, šta ne vidi. Šta, ko ne vidi, šta ne vidi. Uključene sve aplikacije, konektovane, sve radi zajedno, od kompjutera, laptopa, od zvučnog signala do tekst poruke. I kako onda, nemaju sve moguće parametre. Mi smo im dali, jesmo mi proizvod, je tako? E sad, treba ti da naučiš ako si ekspert u social media, u SEO, kako da targetira, ali to je već tehničko izvođenje. Sve ostaje već spremno. Platforme su spremne. I onda, zamisli danas, 23. godina, šta to možda radi. Zamisli kalkulacije, veličine, broje. I onda, prešli smo neku granicu. Do 2019. 20. mogu sam čak i verujem postoji neki plafon. Više ne verujem, ne postoji plafon. Probili smo sve granice normale što tiče te industrije, digitalne industrije. Ovo je postalo već ekstrem nad ekstremima. Svi participiramo, ne znam šta će promeniti to, međutim vidim da nešto nije u redu. Ljudi će se, znaš ono, masa ljudi, ta neka neobrazovana, opšte neobrazovana grupacija će reći, na primjer, kada kažeš, da, ja sam bio danas u prodavnici, pričao sam sa svojom suprugom, devojkom, bratom, ortakom, o tom i tom proizvodu, i meni je, kad sam došao kući, skočila reklama tog proizvoda na Instagramu. Koliko su naši podaci od strane tih korporacija koje se bave, da kažemo, praćenjem naše kretanja po društvenim mrežama interneta, koliko su naši podaci ugroženi? Mislim da je onaj Freedom Network izbacio u doba COVID-a baš nešto vezano za naše digitalne podatke, da u razvijenim zemljama, znači zemlje prvog klase, drugog reda, znači ne trećeg reda i ostalog, ono u kojem mi ispadamo drugog reda u razvoju, da je svako ljudsko biće koje ima pristup, dnevni pristup u internetu, 144.000 data points je prosek. 144.000 data points je prosek po osobi koja je trenutno zakačena za internet u razvijenim zemljama. Znaju o nama. Šta znaju? Znaju da volim kućiće, lowridere, super, volim moju ženu, decu, ok, super roditelje. Ja pazim, 144.000 podataka kao prosek. A šta onda ne znaju? Šta je po... ne znam, ono. Ne, ali, Debra, znači, pa šteta mi iskoči, ne lupam, kobaja, mesara, vozio sam jednu devojku, pošto ja vozim, ona je bla bla kar, znaš, to je ona aplikacija, Share Ride, znaš ono i to. Znači, da. Ja ispiram tu mozak ljudima koji se voze sa mnom, pozdrav za sve koji gledaju, znam da ste tu. Jadni oni, brate. Znači, šta, svaki dan? Kad dolazim za Beograd i kad idem iz Beograda. Horor je. Ne, nije. Pazo, oni uđu kao deca. Izađu kao ljudi. Kao vidi ovoga, brka. Razumeš, i svi se subscribe-u. I to je neki vrsta nekog marketinga. Ovo je, vete, grassroots marketing. Ozbiljan grassroots. Znači, stvarno, bez jebancije. Tako je. Razumeš, i šljakam to stvarno, imao sve pozitivne ocene. Znači, najjači mi je feedback. Da. I vozim do kuće. Znači, nema ono kao ove stanice, ne znam šta, vozim do gajbe. Nego, pričam baš sa jednom devojkom koja je bila tu, koja radi za neku od korporacija, koja se bavi bukvalno preprodajom podataka. Kretanje na internetu. Što znači, podaci se uzimaju od nas i šalju se kome, da taj nekome predloži, da taj može da se reklamira na ovim
prosto je mnogo, mnogo komplikovanije. Pazi, prvi data analytics kompanija... Čak i geolokacija se prati, mislim. Dobro, to je normalno. To se prati 22. godine. Pa gledao sve te film sa Jim Jackmanom, Will Smithom, ono, da te prate kroz video igricu, razumeš, ono, ubačeno. Znači, to, kad ti vidiš da je koliko je ta tehnologija u stvari zastarila, šta tebe čudi danas? Šta vas sve čudi danas na internetu? Da 144 tačke znaju o nama, u proseku. Ako smo povezani... A znaš šta, što sad kažeš da me čuti? Šta te čuti? Ti si na Floridi. Da. Ti možeš da podneseš bilo kakvu vrstu tužbe zbog ugrožavanja tvojih podataka. Ne možeš. Kako? Pa su grupno tužili Facebooke i ovo... Ma ne, zato što kad si aktivirao tvoj iPhone, ti si tamo skolovao... A na koji način su onda Facebook naplaćao kazni, Google se naplaćao kazni zbog... Oni su platili samo što nisu jezik neki ubacili, neke reči. Preskočili su, da nisu nekome nešto rekli, je budalo, platit ćemo te. Aha. Ali u momentu kad ti kupiš iPhone, kogod ovde ima iPhone, onaj prvi screen, ko čita Terms and Conditions, pravila, vraćanja, data analytics, data points. Pa čekaj, znači ja sad napravim nešto, neku aplikaciju i stavim tamo ukoliko ti prihvatiš uslove korištenja, tvoje duše je moje. I neko klikne yes, ne čita, znači ja sam vlasnik njegove duše. Pa mislim, ne znam da li jesi ili nisi, ali postoje, da, što tiče podataka i kukiza, koliko svaki sad se iskače ono kukiza, lao, da, nećemo, znaš, to se praći. Sve to, ali to su stvari koje se već dešavaju 15, 20, 30 godina unazad, ti analitika data. I nema nazad, samo gore, ne može biti bolje. Ti kažeš, hoću da nestanem sa interneta. U Evropi imaš onaj GDPR mission, to sve to. Ali to je samo na Googleu GDPR mission. To nije svuda a mission. Je tako? A šta je na Bingu? Da. A da ima Bing, ono, GDPR mission? Nema. CCPA mission? Nema. I onda, ljudi, ja lepo kažem da smo probili... sve standarde, sve vrste normalnih načina pristupa životu. Ovo nije super modern život, nego mi imamo enorman globalni problem. Gde, ako si povezan na internet, ti imaš sada već neizbežnu mrežu koja te povlači i provlači kroz život. Zato kažem, vraćamo se na 5 diskusija nazad, 10. Koze, krave, voda, izvor, zemlja... Zvuči veoma banalno i ruralno, ali... Jesi vidio one tamo iz Arilja, okolina Arilja, što imaju firmu Iznajmi kozu? Nešto mi supruga rekla za to... Koza najam? Kozorcijom, tako nešto. Kozorcijom, tako nemam. Koza, bre, za dan, nešto. Da, znaš ono... Da, ali pazi, nije loša ideja. Platiš, brate, na mesečnom... To je sjajna ideja. Ne znam zašto vidite, znaš ono, meni je to super ideja. Ja volim te agrane. Imam prijatelja, nije reklama, ali za mog prijatelja Ogija koji je Radića, koji sada pokreće naše ruralne agrarne priče, ja sam bio u fazonu, dobro, neko koji izlazi iz digitale, ulazi u to. To je meni super, znaš, zašto ljudi obradimo zemljište, zašto ne bismo imali one resurse? Što više, imao sam juče sastanak sa nekim koji kaže, zašto ne bismo iskoristili da izvozimo ono što imamo prirodne resurse ovde. Znaš, i to je po meni fenomenalno. Kogod se bavi agrarom, meni je to, ja skidam kapu jer znam da može biti veoma uspešno, da je veoma potrebno i da kao ode sve ovo digitalno u nekom momentu, možda ako da bi bili pesimisti, imaš vodu, bunar, travu, da kosiš, da koze, da jedu, da travu. Postoje neka bazna ljudska osnova koju smo imali pre hiljade i hiljade godine. Ti se baviš, inače, to smo napomenuli nekoliko puta, investiraš li tako u nekretnine, tačnije praviš zgrade. U pametne zgrade, da. U pametne zgrade, da naglasimo pametne zgrade. Pa, gde ih imaš? Gde se mogu, na kojim lokacijama su pa, te zgrade? Pa, ja sam počeo... U Srbiji? U Srbiji, u Kragujevcu. Mi smo počeli kao... Stara pivara. To, da. Pitanje je uvek zašto, znaš, zašto ne Beograd, zašto ne Niš, Novi Sad. Pre svega, ja nisam znao ništa o srpskoj gradnji kad sam počeo da gradim ovo. Morao sam da naučim procese koji su nekome u gradnji u Srbiji standard, a meni u gradnji u Americi requirements. Ili možda na drugu stranu. Međutim, vizija je da pravimo novi standard za građane Srbije. Šta to znači novi standard? Hoćemo da svaka soba ima klimu,
ali nije dovoljno svaka soba u svakoj, svakom stanu klimu, nego da prozori imaju A++ eko pasoš. I da svaki stan ima svoju sondu u zemlji za, za grejanje. Plus, da svaka zgrada, odnosno svaki stan u svakoj zgradi koju gradim, ima pametno if this then that matrix, koji kaže da kada je 7 uveče, onda se temperatura radi ovo, senzor koji prati IoT, i onda dižemo, dižemo, dižemo. Odnosno, da bih prekratio, i odlučio sam da gradim nivo 3 pametne zgrade. Postoji nivo 3 i onda kompletno autonomna zgrade koja u Srbiji apsolutno nije izvodljiva. To je Elon uradio u Austinu, trenutno gradi cijelo to naselje. Ja se ne usuđujem da uđem u autonomno, ono, kompletno self-sufficiency. Ali za Srbiju, naš prvi projekat, City Place u Kragujevcu, koji je već 40% već gotov, je prvi u tom portfoliju moje želje da postoji novi standard. To su specifični kupci koji razumeju da u nekom momentu ne mora se brinuti da li je uključena ploča, ne mora se brinuti da li je klima upaljena, da li da se pali grejanje u prvoj sobi. Ja kad izlazim iz gajbe, pa 6 puta se vraća za rernu, brate. Brate, evo i ja. Jel vi baš taj tripa? Ba, ne znam, za rernu, pošto kao Milica, kao laže, moj supruga kao laže. Ili zove ringlu. Ajde. Pre će biti radio, mašine, struja svuda, znaš. A kad imaš pametno, kaže pametno, ne pričamo o aplikaciji gde ti možeš da remote ugasiš svetlo. To je smart nivo 1. Ja pričamo o smart 3. Kada senzor koji je nakačen na gas kaže pretoplo je u stanu, gasi klimu 1, drži klimu 2 upaljenu, ali grejač broj 3 mora se upali u 9 sati jer temperatura tek tada pada. E, to je smart 3. I ovaj, to je Kragujevac bio prvi od, od naših projekata, odnosno jeste prvi od naših projekata. I onda sada počinjemo u Zeninu da gradimo, ja mislim, krajem maja, možda i juna, zavisi od brzine. To je naš drugi projekat. I onda imamo još 4 projekta koje slede iza toga. Tako da nisam gradio u Beogradu zato što sam mislio da zaslužuje, moji kupci zaslužuju da sa mnom prođu proces, da vide šta sam ja mukotrpno prošao, da naučim šta je smart gradnja ovde u Srbiji, šta to znači nekome, kako da izbaci najbolji mogući proizvod za najmanje moguće pare, jer profit nije bitan, kontinuitet je bitan u toj industriji, da gradim moj portfolio, da bi sutra mogao da gradim megastrukture od 100.000 kvadrata. Jer moj cilj je da ta moja pametna zgrada bude novi standard za Srbiju. To nije patriotska priča, to nije samo, nego prosto moja vizija da mora postoji nešto bolje. Ja ne kenjam po drugim ljudima koji kažu hoću bre gelendere od ono pocinkovanog aluminija. Poštujem, svaka roba ima kupca, međutim to nije moja roba, to nije moja vizija. Moja vizija je bilo kako da unapredim nešto 10-20% bolje. Vidim te gepove rupe kako da nešto unapredim i ako mogu napredim pare dok dajem najbolji mogući proizvod s tom inovacijom i to se odražava na sve moje firme. Ne samo gradnja, ali gradnja je bila veoma bitna. Tako da trenutno smo u pregovorima da do kraja godine imamo 6 gradilišta, ovaj, što je veoma fenomenalno u raznim lokacijama, gledamo i Beograd, naravno, tu smo negde na pregovorima za Beograd, znaš, ali tu se treba malo vremena, jer nisam teo da radim ništa parcijalno, nisam teo da predam projekte nikome, hteo sam da prođem, da naučim, da kažem, ja sam bio boots on the ground svaki drugi, treći dan, tamo znam šta je rađeno, znam šta znači. I to je izazov za mene, da bi nešto naučio, jer kuće opruće naše pametne u Feniksu 2003. Doral City Place u Miami 2012. Nije isto što je Kragujevac City Place 2023. I podneblje, i ljudi, i ekologije, i ekonomija, i na, sa druge strane, kao i sve ostalo što sam radio, znam svaki deo kako funkcioniše, ko je snabdevač, zašto je tako, koliko mu je cena, i onda sebi dam za pravo da naučim i da bude to moja edukacija. A nisam platio nekome, nego sam ja o svom trošku, o sebi, odlučio da prođem proces. Možda je to pogrešno. Bogu hvala, ima ljudi koji kažu, evo ti ključ u ruke, gradi ovo, hoću i to je to. Međutim, ja sam malo specifičan. Htio sam da uvek znam kakav je materijal u mojim zgradama, šta se koristi. Ja sam bukvalno svaki sastanak sa mojim advokatima, mojim partnerima, sedeo, slušao, evaluaciju, učio, proučavao. U nadi da će to ostati opet neki legacy srpski moj, ne samo u IT svetu, digitalnom svetu, platforme, sve to stoji. Ali isto ona druga ljubav, a to je gradnja tih pametnih zgrada, ekoloških naprednih zgrada koje menjaju parametar. A kad kaže ekološki, ne misliš ono Greta Thunberg ekološki? Mm. Bi Greta Thunberg živjela u takvom stanu? Pa mislim da Greta živi u palati nekoj.
koliko se para ovaj na kraju zaradila. Pravo. E, ali kad kažeš, znaš ono, smart ovo, ono je sad ja da ne pratim, malo tu neke, te neke teme, možda ne bih znao da pored smart zgrada ne postoje i ideje i koncepti smart, kako oni kažu, pametnih gradova, koji su elitistička ideja, al tako, svih na jedan, svi na jednom mjestu u jednom pravcu ulice, al tako. Da, da. I kao ono, i 15 minuta, oni 15 minute cities. Da. Znaš, ako pričamo o održivosti, kolika je, da li je uopšte održivost realna, treba li zabraniti dizelaše kao što oni žele i a nemoj me da pitaš što pitam, ti znam da sam ja apsolutno mislim da smo mi mnogo nebitni kao ljudi što tiče uticaja na ekologiju. Uticaj, ne ekologiju, mislim da za lokalno možeš da zatruješ jednu reku, jednu planinu. Da, videli smo jug Srbije šta su radili bre naši sugrađani, sram da i bude, razumeš. Kad pričamo, onda sad već da mi imamo uticaj na mesec, zvezde, pomerenja, taj da, mislim, menjanje klimatskih promjene i te zemlje. Ne kažem da je nemoguće, međutim, mislim da malo dajemo sebi malo previše za prava. Ne kažem da postoje klimatske promjene, jer postoje hiljadama godina. Ne nazad, kažem, da, bilo je... Što kao climate change denier. Ne, one se uvek menja klima. Bilo, tako je. Da. A da neko vozi jugića, ne znam, lupam, znaš... malo mi je čudno, opet nisam ekspert. Kažu zagađen grad zato što se voze automobili. A od šećerne Trske, ove tri šećerane što sagorevaju od spaljivanja kiselinu ovu medicinskog otpada. Smrdi bre po celom Beogradu cijele zime. Šta, onaj jugić mi je, tamić mi je gori nego ovo. Izvini, bajo, od čega sagoreva Trska šećerna u Srbiji? Ono, don't worry, I'll wait, kao, čekam. Čega? Šta, iz vazduha? A ko je bio u Crljanima? Moj Brajkovčani, moj Ćale, Brajkovčani. Či, aj prođi kroz velike Crljene. Na šta ti miriše tamo? Na cveće, drveće? Ma, vrate, sumpor. A šta sagoreva tamo u velikim Crljanima? Znaš šta sagoreva? Šta, ugalj? Nije ugalj, nego ono što je bilo ispod uglja, zato što više uglja nema. Aha, a šta je u tome? Otpaci. 3% energetske efikasnosti mi sagorevamo u Srbiji. I zašto nam je zagađen vazduh, ono, ljudi krva i nos, ne mogu da dišu u Srbiji. Da, ali priča je na prodaju, nam priča o tom održivom razvoju energije. Vrati film. Oni prodaju nama nešto što je vezano za financiranje. Ne za ekologiju. Ako samo staviš ekologiju po strani, prodaje ESG-a, carbon neutral, i pričamo, moj tim i ja, i direktori moji i fonda, mi pričamo o tome. Mi mislimo da postoji elementi toga koji su veoma korisni. Zašto bi koristio neku ružnu prljavu, neki materijal koji može biti štetan kao azbestos što je korišćen 30 godina unazad, kada može koristiti bambus u zidovima ili pampur. Zašto ne iskoristiti te neke napredne stvari ako su možda 2, 5, 10% skuplje, da neko ima bolje iskustvo životno. Znaš, i onda kada se vratimo na tu temu, ne vjerujem da je svaki element ESG-a loš. Net zero je super ako možeš da kažeš, meni je cilj da budem net nula, ali ovo nije ta priča. Ova priča je kako ćemo mi da kupimo, odnosno prodamo naše carbon neutral, i ti kao graditelj u EU mora da budeš carbon neutral da bi ti imao pravo da prodaješ stanove, kuće, jednom krećemo iz ekologije koja je super svima i treba da bude svima i hajde da krenemo od kontejnera najpre. Ja želim ovo što je u bloku, u getu, jebote, ljudi ne mogu da pokupe, da bace u kao. Hodam kroz galeriju pre par dana, brate, kesa stoji na 50 metara, milion ljudi prošlo, jednu kesu neće nikova pokupiti. Tako je. Mi pričamo o carbon neutral, ESG, malo, hello, znaš, ajde, molim vas, nemoj da budemo nerealni. Ja znam da postoje ekološke katastrofe, ali mislim da su se te neke stvari mimo išle. Ali šta je najgore, izvini što te prekidam, pa nazivim. Najgore je što te ekološke katastrofe izazivaju oni koji zagovaraju korporacije. Baš si pun teorija zavere. Pa da, izvinjavam se, molim vas. Ja sam čuo pre ne znam koliko dana da su, na primjer, lekovi koje dan danas koristimo, painkilleri, napravljeni od nafte. Pa butilin. Tako je. A ko je bio glavni finansijer i osnivač Svetske zdravstvene organizacije? Get ready, Rockefeller. Koji su financirali Ford? Koji je financirao Hitlera?
Znači, i onda, znaš, više ne postoji izgovor da ne znamo šta se dešava na svetu. Može samo da kažeš ne, ne verujem u to, da. Ili verujem u Gretu Thunberg, koja je, brate, da je riba. Ono, Gunter i Greta Thunberg Gunter, zajedno, znam, brate, da se smuvaju. Ostari liči malo ova, brate, Greta na Guntera. Je, ali nije on. Pa da, ovaj da pravi, ovaj ne može pravi ništa. Ovaj da pravi, da pravi? Sio pantalone na snimku. Može pravi, brate. Šta može pravi? Kroz bulju se ništa ne pravi, Guntere, brate. Guntere, što se nisi javio kad smo rekli. Još sam mu rekao, zvaću te večeras u 8. Ništa, bre, i zamisli kao, zovite me sutra, kao da ja sutra imam vremena da zovem Guntera. No, da se vratimo na temu, pošto volimo mnogo da skačemo sa teme na temu. Naravno. Opet, ja znam da se klima menja, sve to meni jasno, ništa toga nije, ali ajdemo počnemo od kante u blokovima. Znaš ono, ljudi, bio sam pre par dana na Vračaru, mene je sramota da moja majka koja je rođena Čuburka, da vidi ono tamo oko hrama, ona je sramota. Znaš, a mi pričamo o izgradnji net neutralno. Mnogo smo mi daleko od toga. Ma daleko smo, dali, treba i ljudi da znaju. Ja kažem uvek, da smo mi 2015. snimali sad i ja emisiju. I samo da smo spomenuli TED Talk i Bill Gatesa koji najavljuje COVID-19. No, bi rekao, možda ne bi bilo toliko haotično u Srbiji kao što je bilo. Sa aplaudiranjem ovima koji igraju COVID dance. Našao ono. Ja se izvijam. Ali ako ste vi, nažalost ili slučajno, bili jedan od tih koji su uradili COVID TikTok dance, da Bog da vam Gunter bio lobista. Bio muter. Da, Gunter bio muter. Znaš, nemoj, ajde budemo realni, zato što nije fair. Znaš, nije normalno da neke stvari nagledamo. Ali, da se vratimo na tvoje pitanje, jeste bitno. Mislim da je bitno da ljudi žive u zdravim zgradama, da nema azbestosa, nema radona. Pa, mislim, Ja mislim da ne bi smeo nijedan graditelj da pravi nešto što svoje dete ne bi stavio. A to je već moralna priča. E sad, ne pričamo o fake moral, nego baš mora bude pravi moral. Da imaš odgovornost ka ljudstvu, da praviš nešto što je društveno korisno. Po meni to je super. Po meni to je ono američka idila koja postoji i ljudi se kao uvek pričaju kao, ma Sale, ti ćeš sada gradiš u pustinji. Mada, investicije u pustinji, u Sierra, sreko famozni, imaju prve 4 kuće. Gdje ćeš u Queen Creek, Arizona, da te nema čak ni poštanski fa broj. Ti ćeš investirat sad u Doral, ti si se našao, budeš tu sa ovim Jevrejima i sa Kubancima. Saša Jovičić, Miami Construction, znaš ono, i kreće ono. E sad si ti došao u Srbiji, sad ćeš ti u Kragujevcu pametnu zgradu. Ima to, ali šta bi, znaš, šta bi? Jedno, gotovo drugo, gotovo treće. Vizija moja je mnogo bitna, jer sam kraj kraja ljudi koji su end useri, kupci, partneri koji su investirali sa mnom. Pazi, ja nikad ne pričam o sebi u jedini. Uvijek pričam o svakom biznisu, moji partneri koji podržavaju moje ludosti i našu ovu priču globalno. Imam i 26 godina partnera. Prvo investitora danas da. Da si, znaš. Znaš što bi sam palo na pamet? Evo, pričam sa tobom. Ti si okružen ljudima koji eto, kažemo, su uspešni u svojim poslovima. Jel imaju oni, jel dele oni naše neke stavove, neke poglede na globalnu situaciju? Pa mislim da nisam više u kontaktu sa ljudima, odnosno partnerima koje više ne dele zajedničko mišljenje, odnosno mnenje u globalu. To, u globalu, nema neka načelna, tako je, da. Ali mislim da, opet pričamo o zadnje 3 godine i pre toga period. Pre toga mislim da je bilo mnogo više u fazonu ovo ono. Možeš ti ovako i ovako, međutim, svakog koga ja znam koji je uspešan, a kada je uspešan, ne pričamo ono 5 zaposlenih, koji ćemo na nekom glupom nivou, u fazonu rekao je, ja više ne verujem tim ljudima koji nemaju moje vrednosti i ne žele da sarađuju sa mnom, ti ja želim sa njima. I bukvalno je, mislim da postoji podela naroda koja se desila za 3 godine. Ne kažem zbog COVID-a, ali u doba COVID-a psiha je uradila svoje poslovno, gde ti više ne možeš da trpiš nekoga koji veruje ovo, a ti u ovo. I onda je postalo veoma lagano da sarađuješ samo sa ljudima koji su istomišljenici. Ne kažem to dobro, ne kažem da je to idealno, samo kažem to se desilo kad ja gledam iz mog zoom out filma. Ali to je moje mišljenje. I u Srbiji, i u Americi, i svuda, gde god sam bio, opet grešim, imamo gledaoce koji pričaju, jel tako, u komentarima, možda grešim, a pričamo o svojim iskustvima, to jeste Sale na podcastu, a ne ceo internet na podcastu, znaš. Ali nisam siguran da je to svuda isto bilo, nego više to je moje iskustvo i ja stojim pri tome. Zato što su, znaš, ono, u te 3 godine
predstavljali ljude koji su skeptici prema nekim temama i koji malo žele nešto više da znaju. Oni su, pored toga što su karakterisali kao teoretičare zavere, predstavljali kao krezube, neobrazovane ljude, da, neuspešne, bezuspešne, sirotinju, najgori vrstu ponižavali, pa čak i snimali reklame o tome. A to uopšte nije tako. Ja ću krenuti od svoje kuće. Znaš ono, moja žena je vrlo uspešna advokatica koja nije masku stavila nijedan. Razumeš? Da, da. Ja sam neki koji tu priča u mikrofon, neki domaći nekog podcasta. Ali ti si neko ko se ostvario i ostvaruje i uspeva da ostvari ono što želi i nisi nasilno na priču. Oni lažu, znači ti mediji lažu. Ja sam nosio basku u doba korone toliko da moram da stignem na neku destinaciju. A dobro, to je nešto samo za primjer. Samo za primjer. I fascinantno je da koliko sam kazni popio, da sam kačio to non stop na Instagram, vraćamo se da promjena je bila evidentna. Mm-hmm. Da ljudi koji su uspešni više moraju da se saginju nekom nevidljivom duhu, gazdi, mm-hmm, nekom primjeru, nekom status quo. I to sam video svuda po svetu. Iz mog iskustva. I sad verujem da više neće nikad biti kao što je nekad bilo. Gde je otvorena saradnja među ljudima bila mnogo otvorenija, mnogo više razumevanja. Ja sam diskriminator. Postao je bilo. Pa, nisam hteo da budem, ali sam postao, jer sam video da ipak je neka bitka, veliki deo toga je šta ti misliš, odnosno u šta veruješ. I kad ti to ne daš da te uzdrma to, kad imaš svoju veru u Boga, opet poštujem svačije mišljenje, ako ne veruš da ima Boga, to Buda, šta god. Ali kad imaš toliko jaku veru u Boga, kad znaš da ne može ovo što ti vidiš da bude to, nego znaš da to što ti neko servira nije to, onda kako možeš da veruješ nekome ko veruje u to što ti znaš u duši, centriran sa Bogom, da to ne može da bude, bre, to. Nije, ovo je crveno, ne može da bude crno, brate. Znaš, nisam dao to list. I onda to menja sve parametre, pogotovo u poslovnom svetu. I hvala ti što si rekao da sam uspešan. To mi, ja to nikad ne gledam iz te tačke. Ja gledam sebe kao neko kaže, proizvođač. Znaš, ja ne želim da, jer toliko moji članova, moji tima doprinose tom uspehu, mi smo to zajedno izgradili. Moja možda vizija, možda moja, ali nikad ne oduzimo od toga da ništa od ovoga nisam uradio sam. Ni u jednoj firmi, ni u jednom konceptu. I uvek mi je, i danas da mi čovjek kaže, uspešan. Šta znači? Ja ovo tek vidim kao neki početak. Tako je. Svoj. Da. Što je mnogo čudno. Ljudi kao, pa dosegao si ovo, kad će pauza, kad će penzija. Sve to stoji, ali ja nekako tek vidim to kao novi izazov i novu bazu. I mnogo mi je drago što u doba korone imao sam reset i majice da se vratim za Srbiju, da napravim ovde mentalni reset, da budem okružen mojim ljudima, mojom familijom, gde u to vreme u Americi je bio totalni pakao. I onda učinilo me uspešnim to što sam dobio inpute iz regiona, iz Evrope, iz mindset. I mnogo sam puta pričao o tome i kačio na Instagram i na Twitter i na Facebook, da sad razume zašto drugi ljudi ne razumeju nas kao ljude, kao narod. Tek sad razumem gde smo mi na nekom tom rangu ljudi i Bog me, mi imamo puno, puno posla ispred nas. Koliko je, kada je izmišljen radio? Kada je počeo radio naš komercijalni? Prva transmisija, prva transmisija je bila 1901. Tako beše? Ne znam, pitam, ali to je nekom početkom. Da, naravno, i samo da kažem ljudima koji gledaju da možete da postavite pitanje, molim vas, i da se zahvalim. Pomenuli smo ga na početku, samo da otvorim Niki Vlogs, novi član kanala. Niki Vlogs, da. Niki, brate, Vlogs, Nigros famosni. E, pa zna. Pa, brate, ne zna. Znači, ali pročito sam Niki. Pa nije Niki, brate, Niki. Pa nema, brate, biraš brata Nigrosa. Niki Vlogs, brate, 250 dinara, bato, moj mesečno od njega. A ti si hteo žvaku. Batice. Jel vidiš ti kako krajišnici iz Indije to rade? A, pa znaš. Ne, pre svega, pozdrav za Jazz Baja. Jazz Zemljačina, idemo u, kako se zove, najči. Famozna pesma, brate, Jazz Baja, halo. Ti znaš famoznu i najči klub, to jest najču halu Simona. Kako? U Batajnici, hala Simona. Pa znam, brat, evo, piši da znaš. Postavite, naravno, pitanje ukoliko želite gostu, a ja sam teo da pitam,
ta razlika, na primjer, ako je radio počeo komercijalno da se koristi negdje 30-ih, ono Hitler i ovo, ono kad su krenuli da dele džabe, onaj Volks radio i ne znam šta. Dobro. Televizor je negde 60-ih, jel tako, krenuo komercijalno 70-ih da se šire. Ne, brate, pre toga je bilo. Pre, ali ko, da, svaka kuća ima. A, pa dobro, da, sigurno 60-ih, sigurno, da. Sigurno, da. Kraj u Srbiji je kraj 60-ih, otko znam, pa ja, pa moji su te skrajni, nisu na lidi, vidi sijelicu u kuću, kaže šta će sunce u kući. Ovaj, i sada imamo taj period od, ajde kažemo, 70-ih, svi imaju, početak 70-ih, svi imaju televizor, da. 2023. godina je, prošlo je to 50 godina, malo više, je li vreme da ovi konvencionalni mediji buknu? Da. Umrite, što kažeš. Dobro, ja sam u jednom periodu dobio sam šancu od grupe investitora da vodim drugu najveću medijsku kuću, Gana korporaciju. Za oni koji me prate, mene znaju da sam dobio šancu da transformišem najstarije novine u Americi, USA Today. Ali da digitizujem, odnosno da postanem digitalni vlasnik svih resursa i Ganeta USA Today-a davne 2007. i 2008. godine. Uh-huh. I onda sam participirao u tome da 70% resursa u tim velikim medijskim kućama su bili ljudi koji nisu hteli da daju 100%. Znači nisu, imali su samo svoje mišljenje iako je trebalo da bude neutralno. Tada sam u stvari prvi put 2007. i 2008. godine imao dodira sa tim razlike među liberalne demokratske priče i republikanske konzervativne priče. I moje iskustvo je bilo fenomenalno da su mi dali investitori, odnosno shareholderi Ganeta, blank check i rekli ti si CEO, ti si direktor, tvoja ideja, napravi agenciju koja će crpiti print, TV, medija, mixed media klijente da postanu digitalni klijenti. I tako postaje moja prva agencija. O trošku globalnog giganta zvanog Garnet iz McLeana, Virginije. Međutim, da sam također i saznao da, šta nisam, da nisam demokrata, da nisam liberalan, da nisam kroz taj iskustva, kroz taj lanac. Danas, ja mislim, evo danas su javili da BuzzFeed zvanično nema ni jednog pisca. Ima samo editora i da 100% kontenta je ChatGPT pisao. Nemoj da priča. Danas je bilo na vestima, mislim, googlujte BuzzFeed. BuzzFeed, koji do pre par godina žive od vajba svojih editora. Zato ono, Substack skače, brate. Tamo možeš da napišeš ono neke slobodne malo vesti. A, zašto? Zato CNN popušio u streamu, a Fox cveta. A zašto misliš da je to? Pa zato što je, kapiram, sa jedne strane otvorena priča bez cenzure, a s druge strane potpuno cenzurisana i editovana priča. Znači, zato treba da... Svaka vrsta medija treba da izumre. Jedino što treba da bude je u mom nekom tom idealističkom pogledu je da ne treba postoji izvor vesti kada ćemo mi nego. Mi treba da komuniciramo kao narodi, kao ljudi, da mi odlučimo šta je dobro, šta je loše, šta je, da svako ima svoje misao umjesto da bude hranjen nečim što je toksično ili negativno ili loše. Tako da, to je moje mišljenje sad. Opet, dobro, mislim dobro. Da mediji izumiruju, da će umreti, daj Bože. Što ja sam siguran, ja sam siguran, gotovi su. Uz dužo poštovanje. Pičkovac ipak postoji. Sta. Kaže, nasilje Srbije sa najbezobraznijim imenom, a te kada čujete šta je unutra, kako šta je unutra, šta? Pa svi moji, moji 20 i ne znam, 7000 pratioca između LinkedIna, Facebooka, vi znate da postoji Pičkovac. Kad smo kačeli Baba Smiljku, postoji Baba Smiljka bre u Pičkovcu koja radi SEO. Kaže, kaže, zemancija, ovo nije zemancija. Ne, ja sam, mislio sam da negde na jugu, ovo Sremska Mitrovica. Kaže, Mitrovica. Kad pitate stanovnike Sremske Mitrovice za naselje Severno od Planinske, malo ko će znati da vas uputi na pravo mesto, kaže Pičkovac. Bože, ljudi, ja te, ja nikad ne lažem. Pa ne, nisam ni mislio, nego otkud znam, rekao da vidim gde je. Samo sam da vidim da li se vas nekde oko Niša, oko ovog. A ovi se meni smijali kao, haha, Baba Smiljka iz Pičkovca. E, Bog me i tekako Baba Smiljka vodi ono SEO agenciju u Pičkovcu. Jao, niste vi znali, Baba Smiljka može sve. Kaže, tu se nešto odvojio ovaj, od nulte tačke, ali kaže, demokrati u sad postavljaju scenu za davanje prava glasa veštačkoj inteligenciji. Čekaj, ja sad prego što otvorim. Oni su imali COVID za vreme glasanja 2020. uz pomoć čega i Dominiona su sjebali, je li tako, Trumpa. Pozdrav za Dominion. Šta je sledeće? Veštačka inteligencija... Moje pravo glas.
Kaže ovako, demokrate se spremaju da daju veštačkoj inteligenciji pravo glasa na osnovu ideje da su sistemi veštačke inteligencije razumni i da zaslužuju ista prava kao ljudi. U tekstu za Los Angeles Times, stručnjak za filozofiju Erik Schwitzbegel, pa nije sigurno Jovanović, i istraživač neljudske inteligencije Henry Shevlin su tvrdili da je postalo sve verovatnije da sistemi veštačke inteligencije mogu da ispoljavaju nešto poput svesti. A kada se to dogodi, algoritmima također bit će potrebna prava. Zamisli, apsurd je. Tako, aj robot. Zamisli, ja šutem ono mog, ono što ide robotom po kući, što usisava, šutem ga, on počne da pizdi. Kao, o policije, kao, tuku me tata, kao. Budu se smijemo. A mi se smijemo, ali sad mi u stvari nije dobro, jer realno vraćamo se na ove sve te filmove koji nas kondicionalno spremaju za kraj, njihov kraj, njihovu kontrolu, godinama već, znaš, ona kondicija mentalna, psihička, emotivna. Što kaže? Da ima svoje pravo glasa. Svoje pravo veštačke inteligencije, da ima i pravo glasa i svoja osnovna ljudska prava. To mi zvuči na Skynet, jebi ga, ili na Matrix, ono, verziju 1. Prema što arhitekta sjebao se. I ja, šta ćemo sa ovim, sa ovim trendžama u Americi? Šta je to? Ubre, danas je bila vre tema, znaš. Teška tema. Zašto? Zato što sam proživeo dva veoma haotična, dve haotične situacije zaposlene dva, koje su desile u Arizoni, baš gde je pakao sam prošao. Znaš, nije zahvalna tema, zato što svako ima svoju priču. Međutim, ako pokušavaš da normalizuješ nešto što nije ljudski normalno, standardno, i hoćeš da sve bude isto svima za sve... Ne pričam ja o njihovom opredeljenju. Pričam o tome da uzimaju oružje i da idu na crkve. Ne, na ja sam počeo sa ovim jer je ovo vezano za sljedeći korak. Da, neću pivo, zato što retko kad pijem pivo. Međutim, rakija... Može. Ja čekam. Živeo kargo. Ne šalim se. Tek smo, liznuli smo ljudi rakiju. Znači, vraćamo se na ono. Opet verujem, svako ima svoje pravo. Ja sam uvek ljudi rekao. Bog je veliki i ako verujete u Boga, znate da smo svi Božje deca, da smo svi rođeni po svetlu. Sve to stoji. Volim da ljudi podržavaju, da rade šta god treba. I onda se vratim, šta je beneficija propagande nečega što je veoma štetno deci. Šta je štetno? Na dete od 6 godina ima svoj jad, da će se odseći dole i neće da bude iz ovoga ono. I sad već zadnjih 5-6 godina postoji taj trans radikal svet koji kaže da mi koji nismo trans nemamo pravo glasa da kažemo šta negativno utiče na našu decu. Čekaj, pa jebem ti mater. Ja imam pravo da kažem šta utiče na moje dete. Imam pravo da odlučim šta utiče na moje dete. Ja ne želim da moje dete misli da je to u redu. To je moje mišljenje. Ali imam pravo da poštuje osobu koja misli da je to u redu. Ja sam imao situaciju gde smo mi podržali tog prvog zaposlenog i brate, lik hoće da uđe u ženski WC. I moj partner u to vreme u Arizoni kaže ne smeš to da radiš, naš ono. Sad ti si u situaciji gde sad se boriš protiv zakona koji su nedefinisani zato što je neko odlučio da gornji deo sebe odseče, odnosno, pardon, doda, donji deo da ne odse. I sad ja treba da se jebem s tim umjesto da razmišljam kako ću moje zaposlene da održim u poslu, plaćam fakture i da... Čekaj bre, znaš ono. I onda dolazi ta priča gde akceleracija ponižavanja normale. Zašto norma? Ono... Radi šta hoćeš, voli koga hoćeš, super, sve mi do jaja. A da pričaš detetu od 6 godina da ne zna da je žensko je treba da se odseče gore, dole i da to postane dozvoljeno u nekoj državi. I da na kraju se uzima oružje. A tek onda promocija, e tek onda nasilje. Opet, ja sam to čak juče kačio na mom Instagramu. Ne kažem da se nasilje, ali gde, ja se izvijam, gde je limit? Kao što mora bude limit, sale. E da ne bi svi pukli i zašto ne treba dete sa 15 godina da pravi odluke koje ja, da sam pravio odluke sa 15 koje su mentalno validne, danas bi bio ćelavi Jeff Bezos, ne ćelavi Aleksandar Jovičić. Šta sam ja znao sa 15 godina, sem da
puca neko, spusti glavu. Jer ceri da si to preživeo tamo u Arizoni. Upravo to, mislim, to su sećam imam prijatelje koji podržavaju moje priče godinama iz Arizona koji danas dan živa. Ja sam tako, ja mislim, odrasli smo u tom... Da, ja sam čitao, znaš, i o tebi i pričali smo... Ne, a to zvuči glupo nego... A kad kažeš priča. Geto, pardon, to one geto koji smo mogli da gledamo ono u filmovima, ono... Tipa, a ne, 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 ono je sunčani geto sa plažom. Da, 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 ono LA, brate, varijanta. Da, znaš, ono je baš... Lowrider i ide Cypress Hill, batice... Ono... Imaš Google, na Google ukucaš danas dan, pazi danas, 2023. godina, i ukucaš Phoenix, ono Phoenix, Phoenix, kako je zao, Mexican Square. Znači, Phoenix, Mexican Square. Ideš na forume iz 2001. 2. 5. koji govore da samo Sotona i ljudi bez duše žive u tom Meksiku, taj Mexican Square. Ja sam tu odrastao sa mojim najboljim prijateljima. Tu. Jeste slušao Cypress Hill tamo? Da, naravno. Hvala Bogu, hvala. Idemo low ride. To da, nije da. Cypress Hill, ali to je War. Ozbiljno? Da. Low Rider nije radio Cypress Hill? War. Grupa War. War? Duplo je AR. Sad ću vidim, brate. Aj, Google. Ja znam ono, šta su oni, brate, je li moguće? Ja slušam njih, gledam njihov podcast redovno. War? Low Rider. Low Rider. Gle, ladno, brate, pa dobro. Ma nemoj! Ali što sam ja, čekajte, vidim, ili imaju oni neku pesmu? Pa možda su preradili, jebote, ko za kog ljudi preradio pesmu Low Rider. Cypress Hill, pa ovo sam bre mislio, bre. Pa, brate, to je prerađena verzija. Prerađena, ozbiljno. Pa ti, dobro, ti, brate, KRS-One, jebote, gde me vrati, jebote, ono, ja sam rođen 88. Pa dobro sam i dotle došao. Ti si mnogo mlade, znaš, pa, nisam to znao. Pa, brkovi, bato moj, daju godine, a? Da, jasno, daj malo onako, evala. E, to je geto gde sam odrastao, znaš, i onda nije bio kao geto, nego... Baš. Malo, brate, pozdrav za moje ovaj, Parizonce što pulade. Pa dobro, pa, ali ta ekipa tamo, te tamo nisi imao nikoga iz naše zemlje. Kad smo došli, niko nije bilo. Jedini brat je bio brat Viktor, koji je majka Hrvatica, otac Crnac. I onda on je znao 2% ovaj, srpskog, hrvatskog jezika u to vreme. Ali međutim, 93. godine kad su krenuli naše izbjeglice, 94.5. mislim, to je transformisalo Arizonu. Zanima 46.000 ex-EU ovaj, državljena u Arizoni. Gde je možda tada, 91. naše dve crkve, ona Hrvatska crkva, jedna muslimanska džamija, možda je bilo 2000 sve zajedno. Sa 46.000 ex-EU ljudi. Ja sam tada sa 15 godina prevodio izbjeglicama našim iz rata, morao prepisujem sa srpskog na engleski njihove muke i njihove. Radio sam najveću advokatsku firmu Goldberg & Osborne u Americi, koja je bila angažovana da sve izbjeglice, sve, od Makedonije do Slovenije, ex-EU, da procesuira kroz Phoenix. Ja, vrate, sa 16 godina, 16,5 godina, 95-a, prevodim sve. Sedi ovde ovaj, sedi ovaj, gledaj istog sela, ovaj ovom ubio, ja zapisujem naš ono... Ali počeli smo razgovor i spomenuli ste tu diskriminaciju. Da. Mnogo smo daleko otišli od tebe. Međutim, tako ti sam, da, svaki put. Da, ali ne, zato što ovaj, nadimak ti, Aleksandar se zoveš, Saša te zovu, i sad imamo situaciju Ukrajine i Rusije, i sad Saša, zamisli dođeš u Njura, kako se zoveš, kažeš nadimak Saša. Da, zamisli. Ču te pustiti u lokal. Po to u Majamiju. A mogu da bi ga duvaj, mrš! Bre, ajde, da, stopira me slobodno, znaš. Drugačije, vrede, 90. godine mi smo bili, Srbi su bili govna u očima, mi smo bili blaćeni, mi smo bili glavne ubice. I onda svako sa prezivom ići je prošao diskriminaciju. Nema veze da si Slovenac ili Makedonac, nebitno. Samo ako si nići. Da. Samo si u mediji vrteo zlikovci Srbi sa ić, je tako. Danas dan, to je drugačije. E, danas ne može to. Znaš, je drugačije, nismo, ne dozvoljamo da budemo bulit više, mi smo, imamo svoje ja. A diskriminacija protiv normale, protiv standarda, protiv norme, protiv moje vere, protiv... ne možeš ti da dobiješ sve što tražiš, a da daš meni ništa. Ili tražiš da ja sve tvoje prihvatim, da ja tebi ne dam ništa. Ne može i babe i žabe. Gde god na svetu, bilo koji demokratskoj državi, standardno i normalno, ne može da imaš jedno i drugo. Mora da postoji neki limit svega toga. Mi smo prešli te limite svuda na svetu. Da više ne postoji čak ni mogućnost da diskriminacija ne postoji.
svako sad diskriminiše. Ja pogledam pogrešnu osobu, ja sam sad kao nekako nekoga uvredio, povredio. Je tako ili nije? Pričamo o svakodnevnom iskustvu, životnom, ne pričam bez zajebancije, vrištim na komšije bre večeras. Ne, nije bitno zašto, ali znači, ja sam odjednom njih uvredio, povredio, a njih odete pravi sranje. Znači, to ono, pomerili smo, pričali smo o temu, brego što smo upalili vas sve na internet svetu. Šta je bre ovo? Ne postoji norma, ne postoji standard, sve je dozvoljeno. Eto, ja sam danas King Cobra Sale. Više nisam ono... Da, sad sam Galav Cobra, znaš. Ajde malo, daš, moramo da budemo realni, da, da mora postoje norme. Postoje norme i standardi sa razlogom. Ne mora bude rigidno, to je sve, ali mora da postoji nešto što je normalno. Ovo što se dešava danas nije ono. I ne znam dok će moći ovo da bude tolika ta agenda da sve što je abnormalno se forcira da bude standardno normalno. A šta ako ja to reću? Šta onda ne? Ja to odbijam. Kategorički odbijam da to ne bude to. Podržat ću svačiju ljubav i želju i šta god i kako i god i žuti, crni, beli, plavi. Boli me. Volim, obožavam te ljude. Sve. Svaku vrstu čovjeka. Ali kada već menjamo nešto što ne postoji nikad u istoriji, nigde, ničega, kajmera ne postoji, čiji zašto moram ja da prihvatim da je to okej? I zašto moramo da prihvatimo mi da je taj standard dobar za našu decu? I zašto mi nemamo pravo da diskriminišemo protiv toga, a da neko nas diskriminiše? Gde je kraj tog ludila? E zato ljudi kao ja, koji kenjaju, seru po meni, pričaju, pljuju, prete mi godinama na internetu, imam svoje ja, svoje mišljenje. Ne kažem da sam uvek u pravu, ne kažem da sam uvek pogore, ali imam svoje ja. Ne padam u one rupe i moji prijatelji, ti si jedan od tih ljudi koji su isto mišljenici, gde poštuju sve te druge stvari, ali postoji taj gap problem da nećemo da budemo u procepu ničega. Imamo svoje ja, stojimo ovde, vi ostali stojite ovde i valjda se nastavlja taj doživotni globalni yin-yang koji je već dobro protiv zla, yin protiv yanga, naši i sve ostale stvari koje na belo protiv crno serviraju već stotinama hiljada godina. Tako da... Znaš šta ja mislim? Ja mislim da, da kažem, da što više ljudi koji su nešto ostvarili u životu i to mogu da dokažu svojim portfolijom, budu otvorenije pričali, da kažemo, o temi života, ovo čemu smo mi pričali, tema života, znači nije ništa, apsolutno, to nije ništa strano, to će biti celokupnom našem narodu, a na globalnom nivou i čovečanstvu bolje. Jer, kažem, mnogo ljudi postoji koji nisu ništa u životu uradili, sebe su uverili da to jesu uradili, i uverili su sebe do te mere da oni ne smeju da iznesu svoje stavove. Da. A za nije to žalostno? To je mnogo tužna priča. Mislim, mnogo tužna. Kako smo stigli od te tačke gde šta god ti rekao, kako god ti mislio, to je te tvoje. A da se ti plašiš da to izneseš, kao tvoje mišljenje, to je žalostno na kraju krajeva. Ja se svađam i sa partnerima i sa poslovnim partnerima, naravno, ali ne moramo da budemo isto mišljenici 100%, ali da ti nemaš pravo da kažeš svoje ja, da ja kategorički odbijam tvoje mišljenje, vraćamo se na ono gde dokle neko nama da servira ko smo, šta smo mi, a da mi nemamo pravo da uzvratimo i kažemo ne slažemo se zato što mi smo 1, 2, 3 i barem naše mišljenje 1, 2, 3. I onda postaje mnogo validnija priča gdje imamo svoje ja. A kada živimo u tom procepu, i to je ono što smo pričali zadnji koliko već sati, ne znam koliko smo sati već na... Pa to ako dve i po sata pričamo opet na tome. Znaš, dobro. Zar nije bolje biti na ovoj ili na ovoj strani, a ne živjeti u nekoj bednoj, bez ličnosti. Ne znam kako se zove taj procep gdje nemaš svoje ja, gdje nemaš... Ne znam kako to definišem, jer nema reči, jedne reči, ali je žalosno. I onda uvek nam je lakše kad imamo nekog protivnika sa druge strane i kažemo ipak ta osoba radi protiv nas,
mi mislimo ovo, oni misle ono. I onda mi je lakše jer imamo definisanog neprijatelja, odnosno suprotnika, tako? Pita Daniel, tako je, pita Daniela Popović, Popovik Konstantinovska, kaže, Saša, da li si nekad radio u New Jersey? U Jerseyu? Nikad ne. Nisi? New Jerseyu ne. No. Ne, pa ne znam, možda pita, evo Ratko. Ja sam moj kancelariju otvorio 2015. na Manhattanu u Bryant Parku, ali u Jerseyu ne. Šta više, bio sam jednom možda, ikad u Edgewater, ja jednom. Ali Jersey Shore, ja znam Jersey Shore. No, nisam ja, nisam taj Jovičić. Kaže, Ratko Tubić kaže The Square, tako ga zovu. To je taj Mexican Square. Tako je, Mexican Square. The Square, a? Danas je The Square, zašto ne može se kaže Mexican Square. Nekoga je to uvredilo, iako je 92% Mexikanaca tu. Evo, pozdrav Mladen Čolić, pozdrav iz Arizone. Gledaju nas eto. Pozdrav, Mladen zna da je 32. i Beli i 32. Grive, 24. 28. Znači, granice se znaju Mexican Square-a famoznog. Živjeli, Mlado. Da. I pozdrav za sve Arizonce. Pozdrav, naravno, za celu dijasporu koja je tamo. Naravno, da, ljudi, da, da. Najjači ljudi naše, kad kaže kad dijaspora, ne mislim, žao mi je, ja stvarno gledam na Severnu Ameriku i na naše ljude tamo, potpuno drugačije je to priča od Nemačke i... Opet, ne želim da nas delim, jer smo već podeljeni, ali mislim da je iskustvo u jednom Beču mnogo drugačije nego u jednom Fenixu. Totalno, mislim, ne može se poredi koliko je sličan jedan Beč u Srbiji, koliko je totalno drugačiji jedan Fenix, znaš. I ne umanjujem ni jednu drugu patnju. Mi smo ljudi koji žive za dijasporu. Od kad? Ali živeti u jednom Jerseyu, u jednom Fenixu, znaš, ono, škorpijama i ubicama, totalno ne može se poredi sa Stuttgartom. Znaš. Stuttgarten. Gunter. Gunter, je. Daj, bre, ej. E, ljudi, slušajte, ćemo završavamo. Hoćemo. Mislim da smo pričali. S kojom? Guntere, Guntere, jebe mi ti mutere. Guntere, Guntere. Jebe bezobrazni neko to nam čove. Još jedan stužio je Gunter, kaže, šta su ovi... Ja sam neko jubem. Šta, rekao, šta neko, Serbian extremists are trying to kill me. Hashtag, at LPDVN, a ono LPDVN blok. Kako zove ona pesma, non-fiction, ona, the CIA is trying to kill me. Dobre, ja. Ali on, zamisli, brat Gunter, misli da srpski ekstremist, šta kaže, Serbian extremists, nazis, Da. Ne znam za vas. Zadnji put kad sam video srpskog nacistu, bio je hrvatski nacista, 45. izbačeni jer je prešao u srpsko, ali od 45. srpske naciste nešto nisam video šetaju po blokovima kao... Ja sam mislimo... za to da mi pokrenemo onu inicijativu da se Štefan Splac nazove Gavrilo Princip Splac i da tu Gavrilo... E, ovo je ozbiljna priča, ljudi, by the way, nije ovo zajebancije, stvarno smo... Brate, a što fali? Imamo tamo naše ljude... Imamo advokate, nadam se. Mi ćemo da skupimo pare i izlijemo, brate, bistu, makar... Ma dobro, i da stavimo, i to. Pa šta? I stavimo, brate, tamo na Štefan Splat, bude Gavrilo. To je bio najbolji komentar ikad. Najbolji komentar, što ne bismo znao, što ne? Poslobodio ih je, da nije princip Gavrila. I danas bi bili monarhije i ne bi imali svoje prava. Ali dobro, oni to ne znaju, razumeš, njima kao princip ubio naše čoveka i to je njima... Ma dobro, ma polako saznaće, radi, znaš ono, saznaće. Zamisli, Gunter postane Goran, znači Goga. Goran prezime... Kad prekrstimo. Kako sam vam prezivao? Fellinger, tomu dođe neka Felling, Falinge, Fellinga. Falinkić. Falin, jemo što je... Falinkić, Ličani. Ličani, brat. Ličani. Goran Falinčić. Goran Falinčić, brat. Mislim da smo pokrili svaku moguću temu. Yes. Rekao smo rekli da nećemo svaku temu. Mislim da smo dotakli svakoga. Imali još neke pitanja da završimo, da ne ignorišemo, naravno, publiku? Ne, kaže Mihajlo Mojsić, kaže za ova 2,5 sata pojesam kilo čvaraka. Bravo, brate. Brate, nisi vegan, bolje nisi Beyond Meat. Bolje nego cvrčaka. Bolje, jesi vidio ovog cvrčka ovde. Za malo da ga roštiljamo, brate, znači, moj. Bolje nego ovo lično cvrčaka. Je falilo. To je to, odličan razgovor, pa služem. Znači, pokrili smo se, ali smo bili umereni. Mislim da jesmo. Nije, nismo bili ekstremisti. Nije bilo... Lizardi, ovi oni, masoni, nismo. Onda je Pentagon priča da ima neki mothership tamo iznad. Kako priča, to je dokaz. I zidovi imaju uši. Kur, molim. Gde su je masoni? Be, pazi, prvo naše druženje ovako ovde pred kamerama nije poslednje, radit ćemo ga i ovde, Bog da zdravlja, radit ćemo ga na Floridi. I naravno, a molit ćemo tropski vibe. Znači ono, napolju, uskog tele. Sa košeljicom, znači idemo Miami Vice. Ne, ali ne može bez toga, jer jedan stvar biti u bunkiru, što je velika čast pre svega, i tvoji gledalci koje obožavam i prate me i komentarišu,
svaki podcast je uvek priča za sebe, međutim, ono što je bitno je da se držimo energetski jaki, da hoću da neko rezimiram da uvek pozitivno završimo priču, jer Miami je Miami, ali mi imamo jednu Srbiju i onda koliko god nemamo, ja nemam drugi dom, koliko god da sam dugo u Americi, meni će Srbija uvijek biti dom i onda ne damo ovu Srbiju, zato se i borimo, koliko god to izgledalo ružno i perfidno i čudno, neću da se okrenem nijednom u životu, u momentu da kažem mom detetu nisam dao sve od sebe da budem pravi Srbin. I mislim da je to pouka, međutim Srbi mora se druže i sa koktelima, Miami Vice majicama u Miami u sledeći put. I da se držimo zajedno svi i to je to. Da će Bog. Hvala ti puno što Hvala tebi bilo. Na pozivu i pozdrav svima. Ljudi, čuli ste Sale, Aleksandar, nije Janković. Nije, Jovičić još uvek. Još uvek, ne, i ostaće. Tri sata kasnije. I ostaće Bogu hvala. Ne znam, samo da kažem zbog te neke, tog nekog ograničenja kojeg sam ja sebi nametnuo da traju emisije do 2,5-3 sata, zbog toga se završava emisija, inače mogli bismo da sedimo do jutra. Čisto sledeći put ćemo nađu neke ležaljke, pogotovo ako budemo tamo negde na plaži. Bićemo. I trajeće to duže. Hvala kao i tebi još jedno što si bio tu. Hvala vama što ste pratili emisiju. Naravno, na vama ostaje da podelite ovaj video, da lajkujete ovaj video, da pratite kanal, subscribeujete se, zapratite, možete da me pronađete na Instagramu, na Twitteru, TikToku, na Facebooku ne možete i ne treba ni da me tražite tamo, nemojte ni sebe tamo da tražite. Čitajte nultu tačku i vidimo se u idućem.